Priča da se bebe u Srbiji kradu ne može da šokira javnost, pošto traje više decenija i više puta sam i rekla da je prevazišla i sve mandate svih vlada, tako da je ta vrsta organizacije neuporedivo jača od svih sistema koje mi imamo protiv toga. Ono što šokira Srbiju jeste kada se beba nađe. Kako se postupa dalje i šta dalje i da li tu uopšte ima pravde i šta ćemo sa tom pravdom, pošto sam sa manje više istim gostima u jednoj od prethodnih emisija raspravljala o tome u kom trenutku čovek uzima pravdu u svoje ruke, šta ima novo po tom pitanju, a u kojoj meri i na koji način nas sistem podržava u svemu tome. Pričamo sa današnjim gostima. Sa nama je Goran Filipović, Beogradsko udruženje roditelja ukradenih beba. Dobar dan, Gorane. Dobar dan. Hvala vam što ste došli, obzirom na dosadašnje iskustva predstavnika udruženja, prilično hrabar potez. Pa, prilično hrabar. Samo moram da vas ispravim, onom u stavnom startu, ja se izvinjam, ali to ukradenih beba... Vi ne volite taj izraz. Mi ne volimo taj izraz i ne koristimo ga. Mi koristimo termin nestale bebe ili da je neko ukraden, mi to tek moramo da dokažemo. A otete? Ne. Samo nestalo. Dakle, mi imamo formalno pravnu stvar da je dete nestalo iz porodilišta. Da. U kom obliku? Mi to ne znamo. Da. Da li je kidnapovano, ukradeno ili tako dalje, tako dalje, to je na istražnim organima. Tako da je Beogradska grupa roditelja svih ovih godina koristi terminologiju da je dete nestalo iz porodilišta, a šta je se sa njim desilo, nadamo se da će utvrditi istražni organi. Pričat ćemo kasnije, moram da vas pitam koliko imate članova, koliko je dece pronađeno, koliko, za kojim brojem se još uvek traga. Ali moram predstaviti ostale goste pa da nastavimo. Ruža Mlađenović, Ruža, dobar dan. Dobar dan. Vi ste jedan od roditelja koji je u potrazi za svojim detetom. Od kad? Pa od kad je počelo sve ovo, mislim, ja sam se tu malo kasnije uključila, jer sam imala nedoumicu od... Kad sam se porodila, to je bilo tako nešto da sam ja tako prihvatila. Bila sam mlada, nismo ništa znali. I to je bilo 71. godine. 71. to znači čovek od 47 godine, jel? Ja imam jednog koji se drugi rodio, on je kući sa mnom, a nedostaje taj prvi koji se rodio, koga sam ja videla. I posle, oba su rođena vakumom. Ja sam bila od četvrtka uveče u porodilištu i sve vreme u porođajnom bloku, tri dana, tri noći i u nedelju u nešto oko 11:30 je ulazio jedan lekar koji se tako oblačio u mantil kao da leti i ta slika mi je strašno ostala i kasnije u nekim situacijama kad sam nešto drugo viđala, ali taj pokret... I vikao je tamo od ulaza, zašto ovu ženu niste porodili od petka, a ja sam tu od četvrtka uveče. I ja sam već bila u šoku, nisam mogla da reagujem, nisam znala ništa. Ona žena mi viče, vucite, da vučemo one kajševe. Da. Ja sam taj treći deo kreveta, znate kako je taj ležaj iz tri dela? Ja sam taj treći deo dva, tri puta odgurala nogama. I onda je ne znam ko došao da to popravi. Sve, niti vode, niti limune, niti niko ne prilazi. Svaka smena koja je došla dala mi injekciju za napone. I ja sam se tako mučila i mučila. Za indukciju, i mučila, da. I ja sam, i kad je ona rekla, pa vucite to, i klekla mi ovde na grudi, i ja nisam mogla, ja više nisam mogla da govorim, ko zna od kada nisam mogla. Ja sam se umeđu vremenu onesvešćivala. Ja ovako držim ruke i... Tako mi stoje ruke. Ja ne mogu ni da uzmem one kajše, ni da... Ona meni, vidi ova kao nažuljala se. Ja ništa nisam i onda su... Onda je on počeo da viče, dajte mi pumpu, dajte mi pumpu. Ja sa 23-24 godine ne znam šta je pumpa, nisam imala pojma. Ona, neka sestra prilazi i kaže, pa znate, znate doktore da nam od petka ne radi ni jedna pumpa. A ja to gledam kao televiziju, kao bioskop. U šoku onako. I onda je on opet počeo da viče i viče i na kraju oni donesoš njemu tu neku pumpu, vakum. On je stavio tu neku i onda je uzeo i gledao i kaže, pa njoj je vodenjak puko gore. Ja ne znam nigde je puko, ja ne znam da mi je puko vodenjak. Nigde nije bilo vode, nije bilo ničega. I onda je on uzeo makaze, prosecao je to kao kad biste parali jednu staru krpu, to se tako čuje. I onda je izvukao to prvo dete. Onda je počeo da viče, dajte da vidi dete, dajte moram da je zašijem, moram da je opijem, da je zašijem.
Ja opet nisam znala da na to ne sme da me šije pod narkozom ili šta ja znam već. I oni su tako mene lepo uspavali i onda su izvadili ovog drugog koji je kod mene. I ja sam, da skratim priču, i onda su me budili, pa probudite se, gospođo, ona mene šmara, meni glava vamo, onamo. Dobili ste sina, a ja mislim, pa znam da sam dobila sina. Čekajte, da li ste vi trudnoći znali da nosite blizance? Pa oni su posumnjali kad sam ja otišla na porođaj. 9 mjeseci niste znali da su 2 dečaka u stomaku? Pa nisam znala, mada ja nisam ništa znala. Kada sam ležala, meni je stomak bio jako veliki, jer su to velike bebe. Jedan je 3,880, jedan 3,850. I ja sam to nosila onako, nisam morala ni da idem onih 28 dana kako se pre išlo na porođajno. I znam da smo nešto za Novu godinu gledali televiziju. I sad moj muž onako sretan, on je bio ratno siroče i to je bilo njemu sve što će da ima. I sad ja ovde vidim, i sad ja rukom vidim tu glava. Da. I ne prođe trenutak ovde glava. Ali ja mislim on to gura nogice, ispravlja se. Ali to se tačno, ja sad znam da je to bila glava. Pričat ćemo o pregledima za vreme trudnoće i pričat ćemo o tome što se kasnije desilo, samo da predstavim druge goste. I koliko je uopšte bilo tada uslova za ultrazvučne ili bilo koje druge preglede. Ne, nije, bile su one plastične, one gumene tube. Tube, da. Sa nama je žena koja treba da donese neki epilog na ovu priču, to je Stanica Blagojević, ona je pronašla svoje dete. Kako se kaže ženi koja je našla svoju bebu? Čestitam se kaže kad nekom položi ispit ili dobije posao. Šta se vama kaže? Pa ne znam, najblaže rečeno, ceo moj život se sveo u DNK. U DNK? Do sadašnji, ceo moj život se sveo u DNK analizu. Sada mi recite koliko dugo su vas smatrali, pošto mnogi žene će se u ovome prepoznati, znam šta vas pitam, koliko su dugo vas smatrali za nekoga ko nije normalan? 34 godine, bilo je 4. aprila, mada sam ja DNK analizora uradila ranije, već sam je imala, kad sam je počupala svoju ćerku u Beču za kosu, to je bilo... Znači to nije bilo dobrovoljno, niste bili u neprilici da je počupate? Ne, ja sam morala, ja sam bila, samu sam sebe prinudila na taj korak i odlučila, sada moram to odraditi da bi mogla sebe da ostavim u životu, da imam jednostavno ispred sebe sve muke koje sam do tada preživljavala i proživela. Pričat ćemo baš iz početka. Ovo je taj primer koji želimo da imamo u svakoj emisiji. Prvo za sve žene koje sumnjaju, pa onda ih ubeđuju da nisu normalne. A potom i za sistem kako se pronalazi, pritom vi ste vaše dete našli van Srbije, daleko van Srbije. Nebojša Milosavljević, čovjek bez koga ne možemo da zamislimo više pravu stranu porodičnih problema. I to najčešće, nažalost, u najgorem mogućem vidu. Hvala vam, Nebojša, što ste došli. Recite mi, da li postoji neka opcija u zakonu i da li se koristi? Stalno gradimo socijalne službe. To iz emisije u emisiju. Da li postoji opcija da se tuži socijalni radnik ili kompletna socijalna služba? Pa, nije potrebno tužiti Centar za socijalni rad. Zakon je to predvideo članom 192 Krivičnog zakona Srbije. Tako da je to u zakonu dobro regulisano. Međutim, problem nastaje u tome što glavnu ulogu u svemu tome treba da igra javni tužilac. On je taj koji po novom zakonu prikuplja dokaze i vodi postupak. I ukoliko on u jednom trenutku odustane, male su šanse da građanin, čovek, ostvari to svoje pravo. Svi gledalci koji u ovom momentu sumnjaju da im se dogodilo nešto slično, neka se slobodno jave. Ovde imate ljude kompetentne na sve moguće i nemoguće načine po ovom pitanju. Znam koliko je interesovanje za ovu temu i kao što je obećala Happy televizija, mi od ove teme nikada nećemo odustati. Koje godine je rođena vaša ćerka? Ja sam se porodila 4. aprila 1984. godine. Bila je sreda. Ujutru sam se porodila u 7:30. Znači, treća smena radnika, lekara i sestara, babica nisu bili otišli kući, a prva je već stigla u Valjevskom porodilištu. Opšta bolnica Valjevsko porodilište.
Rodila sam se prirodno, normalno, bez, kako se zove, epidurali, indukcije, ništa ja to nisam. Normalno, prirodno mi je pukao vodenjak u negde oko ponoći, utorak na sredu i normalno je da prođe 6-7 sati i da se žena porodi. A da vas pitam, vam je to prvo dete? Jeste, meni je to prva trudnoća, bila prvo dete, željeno. Koliko ste bili u braku? Bila sam u braku samo godinu dana. Nije to samo? Tri godine smo se zabavljali, pre toga... Idealno. Da. Pre toga dok smo se zabavljali, ja sam bila upisala višu, studirala sam, bila sam student. I onda iz tog zabavljanja smatrala sam sebe da sam sazrela, diplomirala, da mogu da se udam. Jednostavno sam se zaljubila bila i to je to. Ali vi danas prilično hladno govorite o tom. Sam čin venčanja, vaš budući muž, kumovi su nešto sa o čemu se govori sa mnogo više emocije i uvek sa osmehom. Šta se vam dogodilo? Pa da vam kažem, ja ne mogu tu imati ni emocije, ni osmeh. Jer sam čin tog venčanja i dan venčanja, 17. septembar 83. godine, je meni prethodio ovoj mojoj tragediji koju sam preživljavala 34 godine do sada, do današnjih dana. Godinu dana kasnije, vama puca vodenjak, prirodan tog porođaja. Normalan porođaj, normalna trudnoća. Ja sam imala retke kontrole, tad nije bio ultrazvuk, nisam znala da li nosim žensko ili muško dete. Izgleda porodica u kojoj sam ja bila tada udata, da su želeli muško dete. Niko to meni nije u brk rekao, što rekli u lice, mi nije rekao moraš stanice roditi muško dete. Nego jednostavno se to videlo po atmosferi u kući, po događaju. Vi ste živjeli u zajednicu? Jeste, živjela sam sa svekrom, svekrovom. U to vreme, tad kad sam ja živjela, Zalva je živjela sa nama, koja je imala svoje dete, znači od bivšeg muža mog, rođena sestra, čiji je muž radio u Austriji, u Beču. I tu sam ja neke stvari prikupljala dugo, dugo godina, savirala šta sam čula, šta sam videla. I ta sestra, njegova rođena, je na dan svadbe dovela svoju Zalvu, znači od njenog muža, rođenu sestru i zeta. Zet je Švaba, a Zalva je njena iz Valjeva. Poreklom je žena iz Valjeva. I oni su na svadbi dovedeni, meni predstavljeni kao kumovi na venčanju, što meni nikad nije bilo jasno, ni dan danas nikad mi neće ni biti jasno, kako može Švaba Hans Hahn da bude svedok na svadbi u Srbiji. A ste ga videli nekad ranije, za kuma se uzima prijatelj? Ne. To je meni bilo potureno. Mislim da mi je to bila neka nameštaljka, da li s programom, planom, ali sad se ispostavilo posle 34 godine da je to sve bilo režirano, kao film. I kako je bilo režirano? Dakle, posle porođaja, šta su vama lekari? Idemo lagano do porođaja. Dakle, porođaj je protekao u redu, videli ste bebu. Jeste, ja sam dete. Rodila ta sreda u 7:30 ujutru. Normalno sam malo sečena. Imala sam teži porođaj, jer je dete bilo teško 4 kg, dugačko 55. Dobila devetku na porođaju. Matura devojčica, odrasla devojčica. Ja sam nju dobijala na podoj. Četvrtak, petak, subotu. U nedelju je nisam dobila na podoj. Nedelja je bio vikend. Ali to je iz razloga. Jer u subotu uveče bio je vašer na Ubu, 7. april. Pojavili su se ti famozni ljudi u porodilištu u Valjevu. Ja ih lično nisam videla. Za vreme videli ste ih na svadbi, pa u trudnoći ne? Ne. A čekajte, jesu oni dolazili sami kao bračni par, dete? Došli su na svadbu su došli sa svojom, kao svojom, ja pod navodnicima pričam. Ne znam da li je to njihovo dete ili ne. Ja to nisam proveravala. Na dan svadbe su bili sa tom devojčicom koja je imala 3,5 godine. Na dan mog venčanja. I ta devojčica se zvala Kiki. Ne znam pravo kršteno ime deteta, ali se zvala Kiki. Na svadbi je to dete normalno nošeno. Što je nošeno, ja ne znam. Posumnjala sam i tad da ima neki problem sa hodom. Da je nepokretno. Da ima neki problem. Ali jednostavno nisam se raspitivala. Nije to bio dan kad bi ja trebala se raspitujem koga doveo na svadbu. Šta je nije u redu sa kumovim detetom? Da.
I ništa, svadba je obavljena, on je se čovjek potpisao, taj Švaba Hans Hahn, on je se potpisao na dan mog venčanja, kao svedok drugi na mom venčanju. Ja taj papir imam u svojim dokumentima, do kojeg sam jedva došla mukotrpno 2016. godine, kad sam ušla u svu tu priču. I ja sam sa tim papirima i još mnogim verenim izvodom iz knjige rođenih, jer je ona rođena u Valjevu, ja sam je zdala roditelje. Stanice, nemojte nam zameriti, ali moramo se vratimo na porođaj i dan kada beba nije došla na podoj da bi gledalci shvatili kontinuitet. Znači, ta četiri dana ja sam nju dojela, četvrtak, petak, subotu, tri. U nedelju je nisam dobila na podoj, ali sam išla da proverim zašto nije. U subotu su, znači, ti ljudi iz Austrije bili stigli da vide moje dete. Negde oko pola osam, da, oko pola osam uveče. Meni je čistačica koja je radila u porodilištu tada rekla, neka tetka Ljubinka Jovanović, pošto ima specifično ime Stanice, došli su neki beli Švaba i crna žena da vide tebe i tvoje dete. Ja sam razmišljala ko to može da bude i nisam nikog normalno se setila, osim kumova sa venčanja. Onda kad je ona izašla iz sobe, ja sam se popela na svoj krevet, pošto je porodilište u prizemlju, u staroj Valjevskoj bolnici. Popela sam se na svoj krevet i provirila kroz prozor, koji je do pola ofarban masnom farbom zelenom da se ne vidi. I videla sam taj famozni auto koji je mene vozio na dan venčanja kao mladu. I odmah sam svezala i dan danas pamtim tablice W95332 ili 223. Da li inače pamtite brojevi ili baš vam je to? Inače pamtim mnoge stvari iz svoje mladosti jer sam bila na to prinuđena. Jako sam imala težak život i niko me nije razumeo sve do 2015. godine, dok ja nisam sama sebi zacrtala ići ću u Beč da nađem te ljude i da počnem tu svoju životnu istragu od početka. Ajmo da se vratimo kako je krenulo. Dakle, beba nije stigla na podoj? Nije, u nedelju ja ne dobijem dete na podoj, ali ja pitam te sestre koje su radile tad u bolnici, medicinske, negovateljice, šta su već bile. Pitam, mogu ja da dođem u sobu gde su bebe, pošto su bebe bile posebno, da vidim svoje dete? Kaže, može. Ja ti lepo odem posle prvog jutarnjeg podoja, vidim dete, odem u 11 sati kad je drugi podoj i opet odem, vidim dete. I sve tako. Ja sam, znači, bila ono revnosna majka, donošeno mi dete na podoj, ja sam se već vezivala za nju. Ja sam se vezala za to svoje dete. Jer normalno je čim nekog jednom nahranite svojim mlekom, to je jako teško da se od toga odvojite u životu. Ja sam sve i svašta preživljavala i povodom tog podoja deteta i tih dana. Onda sam u nedelju uveče 23 sata, zadnji podoj je od 22 do 23. Ja sam normalno podojila neko dete koje su mi donosili da bi očuvala mleko, blizanče koje je rođeno od druge žene. Podojila sam to blizanče, onda sam otišla u sobu gdje su bebe, svoje sam dete videla, ja to znam. Odgovor, neka mi bilo ko, ako može, po tom pitanju nešto prigovori. Ali se dobro sećam, ona je se meni osmehnula. To veče mi se osmehnula u 23 sata. Onda sam je držala ruku u svojoj ruci, videla sam tu tračicu na kojoj je pisalo Kosti Stanica. Nije pisalo ni broj, ni bilo šta drugo, nego je pisalo moje ime na njenoj traci. Vratila sam se u sobu i legla da spavam. Ni sumnjajući šta me čeka. Happy sam odspavala, posebno, bila sam srećna, zadovoljna, kao majka, računam zdravo, pravo dete, pregledala sam ga u svim mogućim oblicima i formama. Da bi negde oko 9 sati posle vizite... Ujutro sutradan? Da, sutradan, ujutru, ponedeljak je već normalno radni dan. Taj Dušan Vasić, doktor famozni, koji je meni pravio sve te zvrčke u životu, i kojega nikad neću izbrisati iz ove svoje glave. Jer otvorio vrata od sobe gdje smo mi bile, rekao mi ovako, Stanice, možeš da dođeš do moje lekarske sobe? Ja sva happy, potrčim, još se šalim sama sa sobom i sa onim ženama, jer sam lepa, da li ću da prođem? Ja se radujem, ja idem kući. Ja nemam pojma šta me čeka. Ja ulazim u tu lekarsku sobu koja je bila 10 metara od sobe u kojoj sam ja boravila, svih tih dana, i on meni kaže, zatvorite vrata, znaš. Ja se još držim za bravu, ono, i vidim, unutra su oni, njegova žena, Ljiljana Vasić, koja je bila neonatolog trenutno u porodilištu, tu u bolnici Valjevskoj. Znala sam da je
ona neonatolog, pedijatar, radi sa bebama, a on je, znači, ginekolog, načelnik ginekologije, ako šesta u Valjevskoj bolnici. I ja tu oformim već otkud njih dvoje zajedno, šta se tu radi, znaš. On meni svrata, pre nego što sam ja i obratila mu se, nego što sam se pojavila, nego što me je video u kompletu. On je meni izgovorio već istog momenta uvredu. Znaš, Stanice, ti si mlada osoba, bit će dece, nemoj da brinete. Šta? Ja sam tu istog momenta otkinula da se svađam, i to žešće. Na sve moguće načine, sva što sam ja njemu izgovorila i njemu i njoj, jer ja sam istog momenta svezala u svojoj glavi šta je urađeno, čime je meni tako rekao. Ali nisam se nadala da je to tim putem otišlo, nego sam u tom momentu pomislila... Čekajte, moraju da vam objasni, moraju da izgovori, osim bit će još dece, moraju da vam objasni šta se dogodilo. Jeste, rekao mi je, vaše dete je, da, rekao mi je, vaše dete je Stanice sinoć umrlo. Kada sinoć? Ja se tu sa njim svađam žešće i vičem na njega. I na njega i na nju. I tu ih oslovljavam grupno, ne sa vi kao iz poštovanja, nego sa vi oba dvoma. Kao množini. Jednostavno, kažem, vi ste meni dete upropastili. Kad je dete umrlo? Kaže, umrlo je u 21.30. Što meni i piše u papirima, da je dete umrlo u nedelju 21.30. Ali ne datum nedelja, nego je datum 12. A u nedelja je bila 8. U 21.30. Razumete, papirologija mi se ne slaže. Naravno. Datumi. Vi ste posle podeo, ja sam blizan, ćete videli dete, daleko posle 21.30. Nedelja je bila 8. Oni su meni napisali da je dete umrlo 12. u 21.30. Ja pitam, kad je umrlo? Kažu, u 21.30. Sinoć. Kad sinoć? U 21.30. Ja tu ciknem. Koga vi lažete u 21.30? Ja dete videla za zadnji podoj. Ja bila u lekarskoj sobi, u sobi gde su neonatologija, gde su bebe, i videla svoje dete. Držala ručicu mu. U inkubatoru jeste bilo. Prvi put u životu sam tada i videla inkubator. Šta sam ja imala da gledam prethodno inkubator. I tu se ja sa njima žešćem i svađam. I gde je moje dete? I gde ja hoću da vidim dete? I hoću da vidim dete. I on meni kaže tu opet uvredu. Kaže, tvoje dete u zamrzivaču. Šta će dete u zamrzivaču? Ja se tu i dalje svađam sa njima. On je pokušao na sve moguće načine da mene izlaže. Ljiljana je nešto dobacivala, ali je gunđala u nedra. Ona je gunđala sama sebi u brk, nešto šta je gunđala. Ali je vešto lupala pečate i na list novorođenčeta, i na prijavu o smrti deteta, i na prijavu o rođenju koju je ona trebala kao doktor da popuni, da preda matičnoj službi. I meni je jednostavno... Toliko papirologija urađena netačno i nekompletno da je to strašno, koliko greški ima. Napravit ćemo ovde pauzu, popijte malo vode. Samo mi recite, da li taj bračni par lekara ima dece? Imaju dve ćerke. I svoju decu. Da, imaju svoje dve ćerke. Popijte malo vode, nastavit ćemo da ne... Popijte vode, odmorite malo. Koja žive u Engleskoj. Prosto, da. Ja sam... Htjela sam da vas pitam, nastavit ćemo razgovor, htjela sam da vas pitam profil ljudi koji su osumnjičeni, pošto je malo za koga, tačnije ni za koga nije dokazano da su okrivljeni za učešće u tom lancu krađe dece, to je zaista, znači u redu oni su nestali, ali to učesnici moraju da budu takvi. Koji je to profil ljudi koji može ovako da potpiše papir ili da stane ispred majke, koja je majka u maksimum 48 sati, i da izgovori da je dete mrtvo, da je beba mrtva? Mi znamo da i dan danas u Višegradskoj ulici, ako ne i na drugim mestima, rade ti ljudi. Nestajale su bebe i u tom periodu da prosto ti ljudi dalje su tu od sestara, lekara itd. Koji je to profil? Je li to neljudski, nestvarno, ili su to ljudi koji nas maze po glavi i kažu, ajde napni se, bit će sve u redu? A onda... Ja moram da vam kažem jednu drugu stvar. Mislim, 2005. godine, 2006. godine, kad smo pripremali ogroman materijal, kad je bio anketni odbor koji je radio Skupština Republike Srbije, mi smo danonoćno pripremali materijale za Skupštinu. I mi smo imali par stotina predmeta koje smo obrađivali. Govorimo o grupi roditelja koja je pripremala materijale za Skupštinu. I mi smo tu napravili jednu selekciju. I ono što je bilo frapantno, da se skoro u svakoj bolnici, u svakom gradu u Srbiji, javila ista grupa lekara i babica. I mi smo to prezentovali i tužilaštvu, a pre svega i anketnom odboru, i na osnovu tih nekih najpokazatelja koje smo mi prikupili dokaz, anketni odbor je 2005. i 2006. godina donao taj predlog mera koji, nažalost, nikad nije zaživeo,
Ali upravo je to, mi ovde pričamo o svim lekarima, ne možemo, dakle, postoji jedna grupa lekara koja otprilike, naravno, nisu svi daleko otprilike radi po bolnicama i tu su uglavnom zvučna imena. To su uglavnom? Zvučna imena. Dakle, u svakoj bolnici. Mi to je ono, imali, čekajte, kada kažete zvučna imena, su to oni lekari za koje tražimo vezu da nam vode trudnoću? I apsolutno. I dajemo pari i mi to da dođemo do njih, jer smo kod njih vezni. U velikom broju slučajeva, a par stotina slučajeva je prošlo kroz moje ruke, otprilike je se to desilo roditeljima koji su imali debelu vezu. Znate, vi nikad ne posumnjate u vezu. Nikada. Vi samo posumnjate da se neće pojaviti na porođaju. Apsolutno. A nikad vam neće pasti na pamet da upravo ta veza koja vas je dovela, kod koje ste otišli na najbolju preporuku, može da uradi takve neke stvari. I mi smo to i dostavili MUP Republike Srbije i anketnom odboru i tužilaštvu, sve kompletne papire, koji su lekari, na koji su način radili. Mi smo imali svaki grad u Srbiji radio specifično na svoj način. Imate, recimo, u Nišu, gde su se uglavnom sve porodilje porađale pod devojačkim imenom. Znači, apsolutno nema, kad ima devojačko ime, nema oca. Majka kad potpiše bilo koji dokument, on je puno važan da li će otići na usvojenje, ne treba saglasnost oca za razliku od svih drugih. Beograd ima neki svoj način, Novi Sad svoj. I mi smo upravo sve to... A vi poznajete neke od tih babica, od tih lekara? Da, naravno. I oni vas gledaju u oči, pruže ruku i upoznaju se. Apsolutno. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz Stare Pazove. Inače sam bila babica na ginekološkoj klinici od 68. godine u Višegradskoj ulici. U Višegradskoj. Da, od 95. Do 95. Znači, masu lekara koji se terete za te stvari, ne ulazim u to ko je šta je, ali samo jednu vašu grešku. Recite. Molim vas, nemojte stalno da se hvatate za babice. Aha. Babica ne može da bude, može, ali izuzetno redko u tu aferu. U saradnji sa lekarom. Jer babica porodi ženu, dete dobije ocenu koju dobije, obradi bebu i pokaže majci i dete ide u dečiji boks. Za to možete da teretite pedijatrijsku sestru, pedijatra i ginekologa. Babice u najmanju, gotovo nikakve mogućnosti nemaju da budu umešane u to. Ja vas molim, shvatite, zašto su vam stalno babice u ustima? Nijednog momenta nemate pedijatrijsku sestru, nemate matičara, nemate glavnu sestru dečijeg boksa, ali samo babica. Babica sa odelenja nema nikakve veze sa detetom koje je donešeno na podoj, ima pedijatrijska sestra, sestra pokupi dete, sestra donese dete, sestra gleda dete u dečijem boksu i čak i ako porođaj ide teško, posle porođaja zove se pedijatar da to dete reanimira ili anesteziolog. Znači, može biti samo ginekolog, pedijatar i pedijatrijska sestra. Najmanja mogućnost postoji da bude uključena babica. Recite mi, jeste gledali neko od prethodnih emisija na ovu temu? Konstantno pratim vaše emisije, konstantno. Jeste primetili koliko... I nikad nisam mogla da se uključim i hvala vam što sam uspela da... Ne, naravno, hvala vama što ste uporni. Ja vas molim, nemojte više uzimat babice, samo o babicama pričat. Ja mislim da su babice najsvetiji likovi u tim kućama. A jeste primetili u koliko brojeva u slučajevima jeste? U žena koje su dolazile kod nas i koje su pričale, prvo da je često babica bila ta koja ukazivala majci da nešto nije u redu sa samom idejom da je dete mrtvo, a potom i u papirima se... Mene piše babica i ko nije. I zato se koristi taj termin. Tek u porodilištu žene, a niko drugi, saznaju razliku koja je medicinska sestra koja se bavi porodiljom, i ona je babica, porođajem, a kako se zove sestra koja se bavi detetom kasnije na anatološkom odelenju ili na boksu sa bebama. Recite mi prvo, zašto ste toliko uznemirili oni, osim što zaista jedna od najplemenitijih poziva jeste vaša? A zašto ste uznemireni? Jeste možda bili u prilici u Višegradskoj da čujete, a sigurno jeste, više vesti o smrti dece i da sami posumnjate u ishod nekog porođaja?
nastavnica u ono vreme kad je direktor bila i profesorka čuvena Bosa Milošević. Aha. I čuveni profesor Šulović. Aha. I čuvena profesorka Južnić. I čuveni, više ne znam ko čuveni, da. Verujte. Da. Dogodi se neka trka, neka frka. Da. I to se smiri, to je sve između njih. Da, da. Svatite? Da. Majke budu, ja sam... Iskreno govoreći, nikada nisam radila na odelenju posle porođaja. Radila sam na odelenju održavanja trudnoće. Mm-hmm. Odelenje se zvalo kontrola fertiliteta i tu su bili veliki prekizi trudnoće. Svatite, kod čuvenog profesora Aleksića, kod čuvenog danas i u to vreme kod čuvenog profesora Plećaša, mm-hmm. gde smo se svi borili za te trudnice i bili srećni kad nam se to dete rodi. Svatite. Ali sve što se događalo, to se moglo da dogodi od žene koja je došla iz grada, da. Ona došla iz grada, porodila se, dete izašlo, babica bebu obradi, odnese da kupa i diktira doktoru dužinu, težinu. Da. Doktor na rođenju, po plaču deteta, aha. tonusu, pluća, po disanju i po boji kože. Kaže, dete je dobilo tu ocenu. Babica ga u prisustvu doktora aspirira. Da li se nagutalo dete plodove vode? Koliko puta kažemo majci, bebica je se nagutala. A to ne znači ništa. To da. Se dete posmatra u dečijem boksu. Ona više s njim nema ništa. Ako je skrenula mami pažnju, znači da mama već treba da razmišlja da se interesuje u dečijem boksu za to dete. Ako je porođen, ja sam bila u situaciji ovdje kod mene u Staroj Pazovi, kad mi kažu žene, jao, znate, mene je porodio profesor Šulović. Ja kažem, jao, jadna vi što ste imali težak porođaj. Ne, baš je fino išlo. Kažem, ne, Šulović je samo mogao da stoji pored babice i da drži ruke na zadnjici, a babica vas je porodila. Jeste, babica je ta koja je porođa. I nemojte, molim recite mi, vas. Razumeli smo, razumeli. Recite mi, molim vas, pomenuli ste neke od najvećih imena naše ginekologije i akušerstva. Kada kažu žene da jure vezu za neko od tih imena, ko je bio taj kod koga se najviše jurila veza da ga on porodi, pa na kraju, kao što vi kažete, porodi vas babica, a ta imena samo stoje porodi i kontrolišu tok situacije. Da vam kažem, bilo je to, ja ne mogu da grešim dušu. Kod nas su, ja što znam lekara, bili su zaista vrsni stručnjaci. A na koga je bio najveći pritisak od strane roditelja, majki? Da vam kažem, na patologiji trudnoće, tu gdje sam ja bila, nisam čula da se nešto tako događalo. Kako ne, za danas da bi ležali... Da se događalo da je beba ili zamenjena ili nestala. Ne govorimo o tome, nego da li je postojao pritisak, recimo i dan danas postoji pritisak da se bude na anatologiji, na patologiji trudnoće, zato što je to jedno od kvalitetnijih odelenja u celoj Srbiji. A posebno ukoliko dođete u ruke gospodinu doktoru Plećašu, vama se već računa kao da je završena vrlo rizična trudnoća i beba žive i zdrava. Dakle, zaista, on je radio eksan oko žena gde su, koje su RH senzibilizacije, koje su RH negativne, imaju antitela. On je radio intrauterine te transfuzije. Znači, uzimao je krv od bebe, pa davao druge. Yes. I sa još jednim doktorom iz Zavoda za transfuziju, te plazmafereze, razređivanje tih antitela. Nikada profesor Plećaš nije mogao i nije mu duša mu nije davala savest da bi to uradio. Jel to jedino ime iza koga možete da stanete, Plećaš i Plešinac? Doktorka Plešinac, sa njom sam manje radila jer sam već išla. U redu, evo, doktor Plećaš, da li je to... Pilić je bio stručnjak nad stručnjacima. Ne govorimo o stručnici, govorimo o ovome posljednjem što ste rekli. Po karakteru, stručnosti i karakteru. To se Plećašu, Piliću ne bi dogodilo. To se pokojnom profesoru Aleksiću ne bi nikada dogodilo. Vi stojite iza tih imena i Plećaša. Stojite iza tih imena s kojima sam radila i koje znam. Profesor Šulović, tamo posla, znam ga u dušu, s njim sam i u savjetovalištu radila za trudnice. Hvala vam puno. Govorimo o Darku Plećašu. Molim? Da li govorimo o Darku Plećašu? Ja ne znam, svi znamo kao doktora Plećaša, načelnika patologije u Višegradskoj ulici. Hvala vam puno što ste se javili. Da, pominju se babice zato što postoji na papiru razne dokumentacije koja se potom traži iz porodilišta upravo pod nazivom babica. Velika je sestra, razlika između sestre koja vodi računa o porođaju i koja potom vodi računa o detetu. Zašto ste se, ja ne znam kako, ko je Darko Plećaš? Je li to Plećaš koji je trenutno načelnik? Tako je.
Sad vi recite. Evo, ja ću vam reći, 98. godina, juni mesec, 5 smrtnih slučajeva gde bebe nisu došle na groblje. Ali, pazite, trenutak od porođaja, ajmo da napravimo granicu, trenutak od porođaja gde učestvuje doktor Plećaš, potom odelenje za anatologiju gde on više nema apsolutno ništa sa detetom, a kasnije i sudska i medicinska procedura sahranjivanja tela, da li ste sigurni da potpis, zato što je porodio doktor Plećaš, treba da oskrnavi njegovo ime zato što telo bebe nije stiglo na grob? Ja ću reći u mom slučaju. Recite. Apsolutno iza toga stoji Darko Plećaš. Apsolutno? Apsolutno. Stoji i za slučaj Filipović Darko Plećaš. Ajde, ispričajte nam onda vaš slučaj. Prvo koje godine? 1998. godine otišao sam preko, suprug otišao preko veze i pratio trudnoću. Dakle, trebala je veza da se stigne do profesora? Naravno, Darka Plećaša koji dan danas to treba. Pratio je trudnoću u privatnoj klinici Miloš, zakazao je porođaj, supruga je bila u bolnici, niko nije smio da je pogledao dok se Darko Plećaš ne vrati iz Italije. Apsolutno niko. Zašto? Rađena je kordosinteza u 9. mesecu. Šta je to? Kordosinteza je rađena genetika iz pupčanika bebe da se utvrdi da je beba genetski zdrava. A zašto ste to radili? Bila je rizična trudnoća? Ne. Rođena je beba 4 kg i 400. A zašto je bila rizična trudnoća? Šta se dešavalo sa plodom? To su neka pitanja na koja mi sve ove godine nemamo odgovore. Ja bih voleo da neko dođe od zvaničnika, od lekara. Zašto za ovih 16 godina što se bavimo i pričamo o ovoj temi? Niko od lekara i od državnih zvaničnika ne želi da dođe u studiju. Da sedne sa nama. Zato što se boje takvih nezgodnih pitanja. Kordosinteza se radi između 3. i 4. meseca, a ne u 9. Nekome treba... Po prekoj potrebi radi se i u 9. mesecu. U 9. A šta ćete da utvrdite u 9. mesecu, nedelju dana pred porođaj sa kordosintezom? Možete da utvrdite srčanu manu i da je rizičan porođaj prirodnim putem. Može da se utvrdi, nisam medicinsko osoblje, ali evo, kroz ove emisije... Da li ćete nešto da promenite? Porođaj se mora desiti za 7 dana. Promenite, da, možete da promenite način porođaja i možete da promenite to što će biti spremna neka... Ležala sam na tom odelenju. Dobro. Biće spremna neka od ekipa tipa pedijatrijski kardiolog i tako dalje. Zato sam insistirala na analizama u 9. mesecu da bi znali koja ekipa ili eventualno, ne daj Bože, sala moraju da budu u pripravnosti. Radi se i u 9. mesecu svaki od tih tipova analiza. Kariotip. Molim? Kariotip i kordosinteza se radi u 9. mesecu. Da. Ja bih to volio da mi kaže neki medicinski radnik, zaista. Ne znam, nisam zdravstveno osoblje, ali ajte. Dakle, i posle porođaja dobili ste dete 4 kg i 400. 4 kg i 400. I malo pre ova babica, kako kaže, pomenula, dete se nagutalo plodove vode. Da. Aparat za drenažu plodove vode se to jutro pokvario i dete prebačeno na institut za majku i dete. Dobro. Tamo je bilo 24 sata, kad sam otišao da obiđem dete ujutru, kaže, vaša beba je preminula pre 15 minuta. Dakle, bio sam na odelenju. Insistirao sam da vidim dete, kaže, nemojte, to su strašne, tragične posljedice koje će ostaviti za vas. Nisu mi dozvolili da vidim dete. To je na institutu, dakle, izašli ste iz Višegradske? Jesam, naravno. A čekajte, ako vi sumnjate, pitam vas racionalno, nije nikakva... Naravno, vrlo, vrlo. Ako vi sumnjate na krađu, nestanak deteta, dakle ona nije nestala iz Višegradske, već sa instituta za majku i dete. A znate odakle najveći broj beba nestala? Odakle? Sa instituta za neonatologiju. A odakle dolaze te bebe? Dolaze iz svih krajeva Srbije. Apsolutno. Da. Napravili smo saberni centar. Dakle, ja govorim na osnovu onih dokumenta koje sam imam prilike 15 i 16 godina da vidim. Dakle, najmanji broj beba nestane iz porodilišta. Beba se prebaci u drugu ustanovu. Pa zašto je onda Višegradska na tako crnoj listi ako ih je najmanje iz porodilišta? A šta mislite zašto? Najveći broj dokumenta ukazuje na određeni broj ljudi u Višegradskoj. Decenijama ili ovo poslednje vreme o kom vi pričate? Pa ono što koliko sam ja ispratio, dakle, to su neke 80. i 90. godine kada je toga bilo najviše. Ružo, da. Gde ste se vi porodili? U Baku, Višegradskoj. U Višegradskoj. Ali ja sam imala preporuku jednog tako najčuvenijeg doktora. Kog? Pa on je umro, htela sam da kažem, na žalost, jer to ide sa tim, međutim,
I meni je to, nažalost, što je umro, da ja sam tek posle shvatila o čemu se radi. Taj tretman o kom ste pričali na početku, da su vas pustili 3 dana da se porađate... Da, 3 dana i 3 noći. U četvrtka uveč u 11 kad sam došla, a pre toga sam suprugu i ja, ispričat ću i sam početak da znate kako to sve izgleda. Mene je tipovala sekretarica mog supruga na fakultetu. On je bio mlad, bio je predavač, ja sam bila isto tako mlada. Imala sam 24 godine i on pita gde će Ruža da nam se porodi. I on kaže, ba kad dobije bolove, ja ću nju voditi u prvu bolnicu. Prva bolnica nam je bila gradska bolnica, po mestu stanovanja. I ništa. I ona kaže, ja ću da vidim, moj brat ima tog i tog profesora. I kome su i ćerke lekari, isti ginekolozi, raspoređene po bolnicama u Beogradu. Jer su naučile zanat od svoga tata. I kad sam ja došla, i mi smo došli, kaže, dođite u gradsku i mi se čekamo. Tetkice su oprale onaj linoleum i to se sećam, sijalice one gore. I sad ja njoj kažem, idemo, doći ću drugi dan, ne moram, ja sam bila zdrava, prava, ne treba, ja mogu da dođem peške da se porodim. Doći ćemo, ne, doći će on, doći će. Pa kažem, možda ima porođaj, možda neki carski rez, možda se nešto desilo, zašto mi čekamo? Vi njega niste videli pre porođaja? Ne. Ko vam je vodio trudnoću? Niko. Kako niko? Pa ja sam živjela u Vršcu do porođaja. I onda, pre toga sam se bila udala. Išli samo po tim dodirima, imali osjećaj da su u pitanju dve glavice? Ne, imali smo mi osjećaj kad sam već bila ovde u bolnici, kad su me pregledali, merili. Oni su meni odavde do ovde izmerili 1,10 m. Znate koliko je 1,10 m? Da. E, a to je prvi od simptoma. Da su dve bebe. I sumnjali su, i oni su, lekari su sumnjali, to je bio jedan mladi lekar i jedna grupa specijalizanata. I kao, hoćete vi kolega da pogleda, hoćete vi, oni deca neće gledati što je gleda, ja sam bila zrela za porođaj. I oni su to isto. Ja kažem, znam zašto vi meni to gledate, zato što sumnjate da su dvojke, a moja svekrva pokojna imala dvojke. I ja ne znam... A to ide po muškoj liniji? Ne, nego po ženskoj, u stvari. Aha. To se sad dokazano je da ide po ženskoj. Ja sam mislila u to vreme da možda po njoj ja... Nije bitno. I ja kažem, i ovaj doktor je sad počeo da strese, jedan mladi doktor, i ja kažem, ja se ne plašim, slobodno mi kažete ako su dvojke, ja bi baš volela da imam dvojke. I je rekao, što se plašite, ne znam, i onda je on mene slušao, pa vraćao, pa ne znam što je sve radio, nije važno, ali da se vratim nazad na gradsku bolnicu. Ja sam bila u gradskoj na Zvezdari i mi smo čekali, suprug i ja i ova žena. I negde posle, na primjer, 8 sati, ono se zatvaraju sve ambulante i tamo ima nekoliko ambulanti i sve to. I sad mi sedimo i ja kažem idemo kući, doći ćemo drugi dan. Ne, on je rekao da će doći i doći će. I u jednom momentu dolazi od gore jedan čovek od 2 metra, kao moj otac, da ga vidim da dolazi. I ide on i on, a kako ste profesore i to. I on kaže uđite, meni kaže uđite, ja uđem. Sad ja mislim, on će nešto da priča sam, nešto će da mi kaže ili će da me pogleda, jer to je bilo ipak 20 dana pre porođaja. I on uze ovako. Jedan onaj štos recepata, okrene poleđinu i napiše, molim vas da moju rođaku tu i tu primite na porođaj kad vam se bude javila. Namjerno vam ne govorim prezime, ni moje, ni vam, moje sam već rekla. Ja kažem ne tako, nego mlađe Jenović, rekao mom suprugu je mnogo važno to djel. I ništa, dade on meni taj recept i kad sam ja u nekog četvrtka, 21. dobila... Šta vam je trebao taj papir, šta to nije uput, šta je to? Ništa to nije, to je recept, poleđina recepta na kojoj on to napisao. I to je kao uput za više djeca. Ali njemu je u gradskoj bolnici. Bila je ostavljena, otvorena jedna ambulanta, druge ambulante su bile, bile su 2-3 ambulante ovako u krug. Zatvorene? Zatvorene, sve svetlo je samo čkiljilo i tu se videla ona mokra staza. I on je tu došao, nije se ni skidao, ništa, samo je prevrnuo tu. Ja sam tek kad se ovo desilo i kad je on crko, ja drugog izraza nemam, dugo je crkavao, nekoliko godina, on je, ja sam shvatila šta je bilo. On nije radio u Zvezdari. On je radio u jednoj drugoj bolnici. Oni su svi povezani. To je ono što vam govori i kolega.
I sad ja imam da vama pokažem papir. Recite mi, gde ste otišli sa tim papirom, sa tim poleđenom recem? Onda smo krenuli, tako mladi i naivni, onda smo krenuli u Narodnog fronta. I kad smo stigli tamo, moj muž prvo je išao u gradsku bolnicu. Oni, nemamo mesta, idite u Narodnog fronta. I ja sedim u kolima, on jadan trči tamo, ode u Narodnog fronta. On je u Narodnog fronta, isto tako, posle pola sata konsultacije, on je bila ekipa spremna, ni u jednoj bolnici, ni u drugoj. A vama krenuo porođaj? A naravno. I ja sedim i tamo trpim. Ja i za vreme porođaja, 3 dana i 3 noći, nisam vriskala i vikala i drala se. I ja ćutim i trpim. I mi tamo dođemo i tamo, posle pola sata, nemaju mesta, idite u GAK. Mi odemo u GAK i tamo je krajnja stanica, nemaju gde, moraju da te primi. Oni su mene primili i odveli su me prvu sobu i posle toga su me odmah odveli u boks. I tamo su me držali u tom boksu tako rano. 3 dana i 3 noći, bez vode, bez hrane, bez ičega. Ja nisam mogla ni da govorim, ni ništa. I kad sam se ja to, kao, kad je to prvo dete, su oni meni izvadili vakumom, on je onda, taj doktor Aleksić, što sad čujem da je umreo, njega nema više u popisu, ali moglo bi da ga bude pa da piše da je preminuo. On je, ikonija je, imam papire. I hvala ovim IT stručnicima, inače ih ne volim i mrzim tehniku. Oni su napravili grešku i oni su znali da napišu papire. Tako da ja imam da sam se porodila 24. januara i da sam rodila dete, ne znam, 8, rimsko 2, a to znači da je dvojka, da je drugo dete, po tim njihovim aršinima, da je babica Ikonija, da me je porodio doktor Drašković, doktor Aleksić, ovaj sad prozvani, i doktor Valda Vesić. Ja znam da je bio samo doktor Aleksić. I da je on došao u nedelju u 11:30 i tako ulazio leteći i vikao od vrata, zašto ovu porodilju niste porodili od petka, jer on je u petak otišao kući. Međutim, on je došao u nedelju u 11:30 da mene porodi. Zašto bi inače došao? Uvijek je bio neko dežuran tamo. Da. Zašto je došao? I otkud je on znao da sam ja ta porodilja u tamo trećem bloku, gde on mene ne može da vidi ako ja ležim, između su one predlije. Jasno. Imamo nekoga na vezi, napravite pauzu, popite vode. Dobar dan, halo. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav svima u studiju. Ja pratim vašu emisiju i mogu da vam kažem da svaki put kad je tema tih ukradenih beba, nešto mi skače u stomaku, jer moja majka je rodila 7 dece. Svaka čast. Da, svaka čast, ali nažalost od 7 dece samo sam ja živa. Ona je preminula 2002. a ja sam ove godine napunila 59 godina. Znači, još u to vreme, ja sam 59. godište, još u to vreme, znači, to je 57. 56. ne znam već nikad se ona pre mene porađala, znači 4 dece je rodila, da računamo 4 godine unazad, od 55. znači, da računamo, još tada su se krala deca. Čekajte, ona nije ni jedno dete dovela kući koje je pa u nekom momentu odrastanja preminula, nego su sve bebe umirale? Ne. Porodi se, beba zaplače. Prva beba, to je priča koju ja znam od nje. A dve bebe znam, pamtim, ja sam bila mala, 6. i 7. Porodi se, zaplače beba, prvo dete, kad trebali da je donesu na podu, je došli svi saopštili, je samo, znate šta, vaše dete je preminulo na porođaju. A vi znate da u to vreme tih 50-ih godina, da su žene bile nepismene, neuke. Što ih ne čini manje majkama. A da. Ali ne znaju šta da pitaju. A da, nisu znala šta da pitaju. I ona, s obzirom na to koliko su je mučili svekar i svekrva da radi do zadnjeg dana u polju, ona je mislila da je to posledica tog rada. Pa da je dete preminulo, da se da je drugo dete isto je posle porođaja, samo je saopšteno da je mrtvo. Treće dete, isto. Četvrto dete,
došla je babica i mrtva hladna je rekla, znate šta, vaša bebe, greškom babice ispala iz ruke i vaša bebe je mrtva. Onda su dobili mene. Kad su dobili mene, preselili su se, to je bilo u selu. Da, onda su uzeli dete i otišli. Ja moram da vas ubrzam, nemojte se ljutiti, vreme je za reklame i za tu pauzu kako bi nastavili ovu priču, ali vas molim ili da se javite ponovo. Ovo je jedan od tih segmenta koji se odnosi na period pre mojih gošća. Napravit ćemo pauzu, nastavku kako je pronašla svoje dete, zašto je morala da iščupa kosu da bi dobila DNK analizu, u kom segmentu pravde se nalazi taj obaveza ili nezakonska obaveza da se preda DNK materijal, kao i kako je došlo do krađe jednog od dečaka od 3.800. 3.880. I čemu služe udruženje za sve vas koji sumnjate i koliko dugo vas nazivaju ludim pre nego što nađete sopstveno dete živo. U nastavku emisije Posle ručka, kratka pauza za reklame. Budite uz nas. Nastavit ćemo. U programu smo ponovo, samo ne možemo u glas. Stanice, molim vas, ova priča je jedna od najzbiljnijih, a vaša je možda i najvažnija jer nam govori o tome, o snazi instinkta majke. Dakle, stali smo kod dela gde ste vi rodili bebu, dojili i tako dalje, pogledali kroz prozor, obišao vas je neki kum koga ni pre ni posle venčanja niste videli, stranac. Pokušavam ukratko za one koji nisu pratili prvi deo emisije, potom vam kažu udruženi bračni par, pedijatar i ginekolog da je vaše dete umrlo, nastaje svađa, šta se dalje dešava? Posle svih tih dešavanja u bolnici, ja sam imala i privatno mnogo dešavanja. U kako ste vi to sredini živjeli, svekre, svekrve, zaove? Kakvi su to ljudi? Predugo ste vi živjeli da ne možete da prođete bez ocene. Kakvi su to ljudi? Pa da vam kažem sad, posle svega ovoga, ništavni. Totalno porodica bez časti, bez ugleda, bez jedne jedine pohvalne reči. Kakvi su bili prema vama? Prema meni su bili, neću da pričam grubi, jer su me tukli svi redom. Ja sam dobijala batine i od muža za pitanje samo što sam postavljala. Jer sam postavljala pitanje, u tu kuću sam se vratila i postavljala sam pitanje. Zorana, hoćeš mi reći zašto su dolazili Vera i Hanc u porodilište kad se meni nisu javili? Pa valjda da vide tebe i dete. I onda za kosu i šamare. Prvi put kad sam pitala, drugi put. Čekajte, su to prve batine koje ste tamo dobili? Da. Pre toga nije bilo batina. Tri godine ste bili u vezi. Zato što sam ja to svezala, ja sam zato dobijala batine. I ja sam to svezala u porodilištu, šta je odrađeno. Dakle, vi mislite... Imala sam tačno oformljenu i sumnju i sve. I oni su hteli pošto po to da me ugase, da me naprave budalom, da ja ne znam šta radim, šta pitam i šta delam. Ja sam odjednom, kad sam se otarasila te porodice, kad sam izašla iz te kuće posle tri meseca... Vi ste bili tri godine u vezi, godinu dana u braku, nikada nije bilo takvih grubosti. Dakle, tek posle porođaja na pitanje o tim ljudima i o bebi, počinju i sa batinama. Svekar, svekrva, zaova, ponašanje. Da, to je toliko ružan deo mog života na koji stvarno ne želim ni da se podsjećam, ali ću vam ukratko ispričati. Ako može čovjek da doživi poniženje od nekoga, najteže je poniženje od onog u koga si imao nekad poverenje ili voleo ga ili bio zaljubljen. Ja sam takva poniženja doživljavala da me i dan danas posle 35 godina sramota tih proživljavanja i tih svojih, što rekli, muka koje sam imala u tom braku. Da sam jedva čekala dan kad ću da se toga lišim, ako mi verujete. Jeste vi posle toga poželjeli još jedno dete, u stvari da dobijete živo, zdravo dete sa tim čovekom? Da. Ja sam ostala u braku još tri i po meseca sam bila i dalje u toj kući. Jednostavno sam odlučila da sve to pređem, da prevaziđem. Volela sam ga i zato sam to radila. Da bi on meni 17. septembra na dan svadbe sledeće, 84. godine, rekao tako jednu ponižavajuću rečenicu, podigao me je iz kreveta i rekao, Stanice, više s tobom neću da spavam ni da živim. Ti ćeš kao tvoja kosana majka da rađaš žensku decu, jer ja potičem iz porodice
gde je moja majka rodila nas četiri, hvala Bogu, žive, zdrave, i ima moja majka 10 unučadi. Ja sam sa tim poniženjem iz te kuće izašla, od tog mog bivšeg muža. Neka mu služi na čast. Sve. Nije želeo da vidi dete jednom, sam mu nudila. Nije želeo drugi put. O kom detetu pričate? O toj devojci, o toj Petri mojoj. Tom prvorođenom detetu. Nije želeo da je vidi. Kad ste je našli? Da, ne znam kad sam je našla. U porodilištu. U porodilištu. Nije želeo da vidi. Jer ja sam njemu u porodilištu nudila dete da vidi. Da donesem. On nije hteo. Sutradan po rođenju on je došao u porodilište. Ja sam se porodila na hodnici. Vi ste njoj dali ime? Ne ja. On je trebao da ode po ime. U sredu sam se porodila. U četvrtak sam mu nudila. On je jedini koji je dolazi u porodilište da me obiđe. Nudila sam mu da vidi dete. On je rekao neka videće. Stanice kad izađete kući nije bitno. Važno je si ti dobro. U petak isto to. Isto rečenici. Ja kažem da donese sestra dete da vidiš. Neka videću je šta si sad zapela s tim. Rekao, ćeš mi reći, jesi išao kod kuma po ime? Kaže, jesam. I šta ti je kuma rekao? Rekao je, Marija, ko što ti voliš. Odakle on zna šta bi volite? Pa pričali smo o tome, da bi ako je žensko dete, da bi volela se zove Marija. Da. Normalno je da pričaš o tome ako sam u drugom stanju. Da bi meni bilo priređeno sve i svašta, ja sam primetila u toj rečenici kad je rekao Marija da tu nešto nešto ima, da tu nešto smrdi, nešto nije u redu. Ali nisam znala šta. Da bi se ispostavilo kasnije, bi ja proverila da on nije nišao kod kuma po ime. On je čekao samo subotu da Vera i Hans stignu iz Beča, da vide dete, da kažu da li će da nose ili neće i to je to. Nebojšu. Vidim da uzdišete. Nigde nismo do sada pomenuli prava tih žena. Dakle, žena koja je ponižavana. Evo, sad ću da odgovorim, dam vaše pitanje. Međutim, pre nego što odgovorim na to pitanje, ja bi iz jednog moralnog aspekta iskoristio priliku, jer gostujem u ovoj vašoj emisiji, pomenut je čovek koji je meni veoma blizak. Moja pokojna baba je bila njemu učiteljica, to je akademik Šulović. On je Kuršumličan i ja sam Kuršumličan. I njega više nema, on je preminuo. Pošto smo mi porodično vezani, ja bi ipak zbog njegovog imena i dela želeo da iskoristim i da kažem da se radi o jednom svetski priznatom stručnjaku. On je kod nas jedini akademik bio. Drugo, dobio je prestižne nagrade u svetu, da je konkurencija bila vrhunska. Njegovi radovi su pobeđivali u Americi, gde su najeminentniji stručnjaci sa klinike kao što je Mayo i tako dalje, on pobeđivao i dobio velike nagrade. Tako, mislim, koristim priliku da kao učenik moje babe, koja ga je učila, odbranim lik i delo njega i ono stvarno nije... Nebojša, ovde su pominjene i druge imena koje takođe većine, dosta ljudi hoće da brani. Druge profesore, mislim, ne znam, ne poznajem. Ali evo šta je moje pitanje za vas. Vi imate, vi u stvari najbolje, više čak i od zatvorskih psihologa, imate poznavanje sa profilom kriminala od incesta, nasilja u porodicu, ubistvo rođenog oca. Ovo što je gospođa rekla, to je tipičan primjer bića krivičnog dela iz člana 192 krivičnog zakona Republike Srbije, promjena porodičnog stanja. I za ovo krivično delo u stavu 2 ili 3 je predviđena vrlo visoka kazna od 1 do 10 godina. Za koga? Nadležnost je osnovnog suda. Pa ako su u tu priču umešani lekari i ako je to krivično delo izvršeno od strane više lica. Znači, nije ni malo blaga kazna. Ovo delo se sigurno najčešće, po meni, se vrši iz koristoljubi. Znate? Čekajte, Nebojša, pa vi radite sa ljudima koji prodaju drogu, oružje. Koristoljublje za decu, zar je moguće? Pa da vam kažem, znate šta, zašto bi neko uradio od roditelja, oduzeo dete, prikazao tamo da je dete preminulo, ako za to
neku financijsku nadoknadu. Nemojte da se čudite. Stigli smo do Stanicine priče. Molim vas, Stanice, dakle, prvi put imamo slučaj u kojem je čak i rođeni roditelj učestvovao u otmici, prodaji ili kako već. Šta se dešava dalje? Pa ne znam šta bi trebalo da se desi više. Ja sam se donekle smirila samim tim što sam odradila tu DNK analizu. Srećna sam što je ona živa, zdrava. Čekajte, odakle vama ideja, odakle vama uopšte ideja da je dete ipak živo? Vi ste otišli iz porodilišta s tom idejom. Posle par meseci ste rešili da se smirite, da stišate celu situaciju. Da li je to značilo i mirenje ili bar prećutkivanje toga da je živa? Ja sam samo prećutkivala, a nikad se nisam s tim izmirila. Jeste dobili još jedno dete? Jeste, ja sam se posle 7 godina porodila ponovo, dobila sam u drugom, ne, u drugom braku sam dobila sina. Čekajte, kako ste okončali ovaj brak? Moramo radi gledalaca, nemojte se ljutiti što vas vraća. Taj prvi brak u kome mi se to desilo, što mi se desilo, da mi je to dete uzeto, skinuto sa sise, ukradeno, šta je bilo, ne znam. Ko je, kako je odradio, neka ga Bog sam pita. A ja znam samo da je ono meni sklonjeno na tako bizaran i tako kvaran način, da to nikad ne mogu sebi izbrisati iz mozga. I još me ceo život pravi neko, ajde da kažem, taj moj bivši muž i porodica u kojoj sam bila udata. I dan danas me prave ludom. Kako ja ne znam, kako sam ja bolesna i kako ne znam šta radim i ne znam šta bi trebala da uradim. I kome bi ja to još trebala da dokažem da ja znam da je ona živa, da sam ja ceo život sa tim uživala na, što rekli, na prljav način od njihove strane. Jeste vi iskoristili taj period u kojem ste živjeli dalje u toj porodici? Iskoristili da pitate ko je taj čovek, gde živi i da pomislite da ćete se jednog dana usuditi da odete kod njega u Austriju? Da, ja sam znala neke detalje o tim ljudima. U stvari, znala sam o njegove gospođe. Raspitivali ste se? Da, znala sam nju, nju sam lično poznavala. Ta žena je inače rođena sestra zeta. Vaše zave? Ne, moje zave, nego zeta od mog bivšeg muža. Znači, moja zava je bila udata za rođenog brata žene koja mi je dete odgajila. A šta je sa tom devojčicom koju ste doveli na svadbu? E, toj devojčici se gubi trag. Toj nepokretnoj devojčici. Toj devojčici se gubi trag što je teško hodala, što je bila nešto bolesna, od čega ja ne znam. Da bi ja 2015. kad sam zakucala na vrata tih ljudi u Austriji, u Beču... Kako ste čekali do 2015. Šta je... Jeste do tada tražili, sumnjali? Šta se desilo da prelomite? Ja sam mnogo što šta pokušavala, ali sam udarala na zatvorena vrata. Gde god sam šta pokušala, ja sam udarala na vrata. Daj, Stanice, šta umišljaš? Ma nije to tako odrađeno, ma nemoj da si tako... A vi ste imali kompletnu ideju konstrukcije kako je odrađeno? Ja sam pretpostavljala, ja sam imala nekih dosetki, dojava, prikazivanja, viđenja, svega i svačega u toj kući gde sam živela. 2015. godine se šta desilo pa ste vi kupili kartu za Austriju? Ja sam 2015. prvo došla do nekih papira da je moje dete živo. Prvo sam dobila iz pogrebnog iz Valjeva da je moje dete živo, da na grobljima u Vidraku u Valjevu niti je sahranjeno, niti je skumira, niti je obdukcija rađena. Ja sam to dobila i dobila sam od Ministarstva zdravlja Republike Srbije dopis gde mi je neka inspektorka tamo odradila kontrolu po mojem pismu s kojim sam se obratila. I ona mi je ovako napisala, kaže, uvidom u protokol umrlih i obdukovanih za 84. godinu, nigde nije pronađeno ime, upisano ime novorođenčeta Kostić Stanice. Kupujete kartu? Kako se uopšte pronalazite adresu tih ljudi? Sa tim papirima, da, sa tim izvodom iz knjige rođenih svog deteta, koje je navodno preminulo, do 2015. ja nisam imala izvod iz knjige umrlih. 2015. sam prvi put dobila, kad je prešlo na kompjutersku obradu podataka, sam dobila izvod iz knjige umrlih da bi se poklopio izvod iz knjige rođenih. Imala sam verin od žene koja mi je dete odgajila, imala sam njen izvod iz knjige rođenih. Odakle vam to? Na Kvarnjaka sam ga uzela u Valjevu, u matičnoj službi, pošto je ona poreklom Valjevka. Ja sam je znala i oca, i majku, i brata, jer je brat, njen rođeni brat, bio meni zet u toj porodici gde sam bila udata. I tako ste došli do adrese? Da.
I onda sam sa tim papirima otišla, zapucala u Beč. I u Beču sam našla... Sami? Da, sama sam otišla. Porodicu, u stvari dete, u drugom braku sam morala da slažem da idem u Beč da dočekam svoj rođendan kod prijateljice, jer nisam smela ništa da pričam detetu. Nije to malo dete, on je tad imao 20 godina, 2015. Mogla sam ja njemu da kažem, ali nisam mogla da mu govorim nešto što nisam odradila, što nisam isproveravala. Da. Ja kad sam došla iz Beča sa DNK analizom, uzorkom, ja sam mu rekla, sine, majka ti je našla sestru. Čekajte. Ali, vi ste otišli u Austriju, Ajmred? Otišla sam u Austriju, zakucala sam im na vratima, oni ne žive u Beču, oni su se preseljavali tamo po Beču. Kako je dete raslo, tako su se oni preseljavali. Onda sam našla, u Vejdligu su živjeli 30 km od Beča, to je kao Obrenovac, Beograd. Zakucala sam im na vrata, meni su Hans i Vera otvorili vrata, u stvari Hans mi je, kum je otvorio vrata. Sad da. Kažem, kum je otvorio vrata. Oni mene nisu prepoznali. Oni su se snebivali kad su me vidjeli, počeli su nešto trče po kući, stan je ogroman, 200 kvadrata. Počeli su da trču po tom stanu, da se nešto, ne znam, nija dovikuju. Pričaju, ja sam ušla u stan kod njih sa dve mlađe osobe koje su govorile perfekt nemački. Ja, mi smo se tako dogovorili. Darko i Ivana će pričati na nemačkom. To su neki moji u stvari od moje školske poznanici drugarice. Poznanici koji znaju jeste. Jeste. Dobro. Od moje školske drugarice, dobro. Sin i snaha. Koji žive tamo godinama, dobre. Normalno su deca ulazite tamo. Ulazite u stan, oni da. Trče, ne znaju ni srpski. Oni, jeste, oni ne znaju srpski, oni mene ne poznaju, oni se ne sećaju. Međutim, mi smo se dogovorili za strategiju. Kako ih ja prepoznam, ja sam tako povukla Ivanu za bluzu. Oni su znali da sam ja njih prepoznala, da su to ljudi koje ja tražim. Pričali su na nemačkom možda jedno sat vremena, oni između sebe. Darko i Ivana su pitali šta sam im ja govorila, pošto me deca znaju da. Jako dugo. Inače su inače komšije meni na Ubu sade živim, u da. Drugom braku. I mi smo se tu, ja sam slušala šta oni pričaju. Hans je se vrtio tu nešto po kujni, je kao nešto spremao, nudio da se jede, da se pije, da bože sad ko da smo mi došli. Da. Međutim, mi smo njima na vratima, Darko je njima rekao na vratima da imaju ženu iz Srbije koja želi da, ako mogu da mi pomognu, da dođem do svog deteta. Da tražim dete. Da. Rekao im je otvorenu priču. Ja sam rekla, da. Neću ništa da lažem. Jednu reč neću da slažem. Sumnjam da je kod njih i tako idem. Da. Tako ću i nastupiti da je kod njih. I oni su tako normalno nastupili. U momentu kad su oni mene udarili ispod stola, ja sam progovorila. Kažem, Veri se obraćam, pošto znam da je ona Valjevka i da ja razume srpski kao što i ja. Ja sam nju prepoznala i rekla sam im, vi ste meni isti kao što ste bili. Pre 32 godine. Da. I ja sam onda njoj postavljala neka pitanja zašto nikad nije došla u Srbiju. Ona je tu lagala, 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 za sve pare je lagala. Sve što je rekla, sve je lagala, osim imena Petra. To je se ispostavilo da je tačno. Mom detetu je ona dala ime u Austriji Petra. Jeste pitali za njeno dete koje je imalo problem sa hodom? Ja sam ponela sliku sa svog venčanja koju sam našla kod moje majke u selu, u ormaru. Ponela sam tu sliku i pitala sam je, Vero, ćeš mi reći šta je sa tvojom Kiki? Da bi ona meni na to odgovorila, jer se ta djevojčica zvala Kiki. Da bi ona meni na to odgovorila, pa mi smo nju, pošto to je moja Petra. Mi smo nju zvali Kiki dok nije pošla u školu. Kad je pošla u školu, pošto je Petra, deca su je prozvala Pepi. Ja tu već svežem da neka mulja je rađena, da je tu već nešto rađeno. Dobro, kad je to bilo, Vera? Kad je pošla Petra tvoja u školu? Ja i dalje ne pričam. Da, da, ništa, da. Kad je pošla, kaže, 90. godine. Ja tu svežem deca u Austriji, idu sa 6 godina u školu. Ona je 84. 90. pošla u školu. Ona se tu nije dobro presabrala. Da, htela je da slaže, ali se... Onda me je lagala da ne pričam već se o čemu je lagala, da je udata za Švabu, da ne zna ni jednu reč srpskog, da... Da je pulmolog u Beču, da nije ginekolog, da jednostavno radi. Jedino što me nije slagala ime Petra i nije me slagala da radi u AKH bolnici. To je tačno. Inače, nije pulmolog, nije udata za Švabu, moja ćerka je udata za Ružića, inače je Jugosloven, zet mi je iz Hrvatske. Čekajte, u kom momentu ste vi videli prvi put, izašli iz tog stana, a da niste videli ćerku? Ne, ona nije bila, ona je već bila udata. Udata. Da, i vi saznajete da je ona udata, jeste pitali gde žive. Ja tražim od te žene što mi je dete odgajila,
Vera, pokaži mi bar jednu njenu sliku iz mladosti, ako imaš. Ne, ona kad se udala, ona je sve slike odnela sa sobom. Rekao, Vera, nemoj više da se lažemo. Mislim, svi smo mi bili deca. Svi smo se mi udavali, ženili. Šta hoćemo da kažemo da smo uništavali? Pa ja sam rasturila tako famozan brak koji sam imala. Pa ste zadržali fotografije, da. O čemu ne smem da se sećam šta sam sve proživljavala. Pa su ostale fotografije, ako ne, kod mene u kući, u stanu gde sam živjela. Ostali su kod moje majke. Kod mojih roditelja. Jeste pitali gde živi Petra? I, no, jesam pitala, nije htjela da mi kaže. Lagala me. Kako ste saznali gde je Petra? Ja sam onda, vratili smo se kući kod te dece i ta deca su normalno kroz kompjuter. Vera, ova, Petra Hahno, da. Ona je izašla na Facebooku, smo je pronašli na tom internetu. Na... I šta je dalje bilo? Našao je Darko i našao je sve podatke sasvim suprotne od onih o kome ona priča. Jasno, ali ja ključni podaci u tom trenutku su adresa i vaš odlazak kod rođenog deteta. Ja sam prestala sa potragom u Beču, morala sam se vratiti u Srbiju, sam bila jako lošeg zdravstvenog stanja. Da li je moguće? Ja sam se tamo komirala i kod tih ljudi, i uz put, i preživljavala sam svašta, to ne želim ni da pričam o tome. Sve je, hvala Bogu, iza mene. Kada kažete preživljavali ste svašta, na šta mislite? Na zdravlje, na pretnje, na uvrede? Da, imala. Zdravlje sam najviše. Ja sam bila oronula jako. Ja sam izgubila preko 20 kilograma. I u samom finalu kreće da vas izdaje telo? Jest. Jer ja shvatam, ako to ne odradim, da ću ja stvarno platiti si svojom glavom. Da, neko će vas skloniti. Jest. Da ću ja jednostavno završiti. Ili ću sama sebi nauditi, ili će mi neko napraviti neko nedelo da me skloni, da ja ne bi pričala. Sve ovo i dan danas preživljavam koje kakve kritike i pretnje, da ne treba da pričam o tome, da ne treba o tome da radim, da to treba neko ne znam ko da radi na ovoj planeti, to majka ne treba da zna. Recite mi, kada ste se vratili u Srbiju sa sve imenom i prezimenom na Facebook stranici i pregledali njene fotografije, kako ste pokušali prvi put da stupite u kontakt s njom? Sledeće godine, 2016. Vi ste godinu dana živjeli sa idejom gledajući njene fotografije bez ikakve priče sa njom. Jest, bez ikakve. To je mukotrpno. Da, jako teško. Jako teško. I onda sam gubila nagu. A zašto ste čekali toliko? Trebalo mi je jako mnogo da svežem sama sa sobom. Šta sam ja ćutala tolike godine. I da li je ispravno da je sada uznemiravate? Da. Da li sad da jednostavno spašavam sebe preko nje, ili da je ostavim po strani. Da živi udata sa svojom porodicom. Da, a ja da se povuče. I onda sam prevagnula tu. U tom svom razmišljanju. Posle godinu dana sam prevagnula. Imala sam punu podršku mog pokojnog Milana. Drugog muža. Drugog muža. I onda sam odlučila 2016. da idem, da je potražim. Otišla sam tamo i normalno sam se pojavila na njenim vratima. Dobila sam adresu kod advokata, kao što sam dobila i za Veru adresu kod njihovog advokata, koji je Švaba, kome sam dala skeniran pasoš i ime i prezime osobe koju tražim, datum rođenja sam imala i Verin. Odlazite na vrata? Odlazim na vrata, ona mi otvara to veče vrata i to sam jedva preživela, ali sam preživela ipak. Ona mi otvara vrata. Tu je bilo nemo gledanje, ja u nju, ona u mene, ja sam sebe videla. Je li ona bila na bilo koji način upućena u to kojoj dolazi? Ne, ne. A zašto onda vas nemo gleda, vi ste za nju potpuno nepoznata osoba? Tog momenta kad sam ja zazvonila na njena vrata, ona je znala od Vere priču. Znači ona je od Vere već imala priču da sam ja bila. Luda žena. Da je neka luda i frustrirana žena iz Srbije kojoj treba pomoć. Od Verine ćerke iz Beča došla da traži Petru u Beč. Kako je reagovala kada vas je videla? Kad me je videla, to je jako teško da vam objasnim rečima, jer ne postoje reči za to. Sigurno se. To sigurno ne postoje reči. Tog momenta kod nje u stanu je bila Vera koja je pazila njenog sina pred polazak u školu. Vašeg unuka. Mog unuka, da. Ona je otvorila vrata, ta mi slika nikad neće izaći. Mislim, iz moje vizije, iz mojih očiju. Ona je gledala u mene, ja u nju. Ja sam uspela da izgovorim samo rečenicu. Neću ti ništa, nemoj da se plašiš. Nisam te ostavila, nisam te odbacila. Ti si mi ukradena iz porodilišta. Ja sam tek prošle godine za to saznala.
Na kom jeziku ste se obratili? Na srpskom, ja ne znam drugi. Zna ona srpski? Ja mislim da zna, mada nije nikad priznala, meni još nije priznala, ali se nadam da će kad tad sama priznati i shvatiti šta znači majka. Sa druge strane, te reči nose pretešku emociju. Kako je prihvatila tu emociju dok ste vi to izgovarali? Se prepala, počela plače? Ne, nije ni plakala, nije se ni prepala, ali mi je čudno izbunjeno gledala i rukom odbijala. Ja sam htjela da je dam papire koje sam imala spremljene za nju, da je dam, a ona mi je odbijala rukom da ostavim to. Bila ljuta, agresivna? Ne, i sve je postepeno je virila u dnevnu sobu gdje je bila Vera iza vrata. I šta mislite, da li se lomila, da li se dvoumila? To je žena koja je nju odgajila kao majka. Da, normalno. Ja sam toga svesna. Ja nemam ništa protiv gospođe Vere. Neka je ona živa i zdrava, što se mene tiče. Je li moguće da je ona vama, Petra, u tom momentu zatvorila vrata ili uzela te papire? Ne, nije zatvorila vrata. Ona je i dalje, ona je očekivala da je i dalje priča. Međutim, ja sam pala na kolena, ja sam klekla. Zašto? Pred njenim vratima izdala me snaga. Od bola? Da. Ja sam tu videla sebe, videla svoj život, videla sve 34 godine koje su prošle. On ima tu suze? U beznač. Nema, to suze ne mogu da... Ja nisam imala suze. To je iznad? Ne. Ja nisam imala suze, ja sam imala kliničku smrt. A ona? Bez reči. Ona je sve vreme držala vrate otvorena i posmatrala me tako jadno pred njenim vratima. I dok ja nisam smogla snage da se svučem niz gelender, sa stepenica ona nije otišla. Ona je i dalje stajala na vratima. Ja znam da je ostala na vratima otvorena. Gde su ostali papiri? Papire sam ja ubacila kod mene u torbu. Mada ti meni papiri nikad nisu trebali. Ja sam te papire imala u svojoj glavi. Tačno. Ali šta se dešava dalje? Dalje se dešava, ja pokušavam preko tih ljudi. Sutradan odlazim kod nje u bolnicu gdje radim. Da pokušam da je nađem. Tamo je u bolnici, vidim nadaleko. Ali ne uspevam ništa dalje, ništa bliže, ništa moćnije. Niste imali snage da joj priđete ili da je dozovete? Ne, nisam imala snage da joj priđem, nego ja tad nisam bila ni iskockala plan u svojoj glavi. Te kasnije sam ja, 2017. sam ja skrojila plan u svojoj glavi da ja moram nasilno to da uradim. Ako neće da mi da da uzmem DNK uzorak, a ste znali da ona neće da vam da DNK? Nisam znala. Ja sam mislila da će da pristane da mi da. I? Nisam znala da je toliko trovana. Da će da odbije. Nikad niko nije rekao da. Kad i kako ste uzeli DNK uzorak? 2017. godine sam otišla 12. marta ove, znači prethodne godine. Otišla 18. ne 17. 18. da, ove godine. Ove godine. 12. marta sam otišla tamo, 13. i 14. sam oba dva dana provela po cijeli dan u AKH bolnici, vijajući je po hodnicima i po ordinacijama, svašta sam preduzimala i radila, sazivajući tamo i lekare koji znaju i sestre, koji znaju i ne znaju srpski jezik, koji govore hrvatski. Pokazivala svima te famozne svoje papire koje sam vukla sa sobom. A gdje je DNK materijal? Šta ćemo sad? Epruvetice sam imala kod sebe. U tašni? Da, u tašni, koje su bile prazne. Jedna sam treći dan uspjela na hodniku da je počupam. Sa leđa? Da. Pritrčala sam je, molila sam je Špuken, Petra Špuken, ona nije htjela da pljune. Šta znači? Da pljune u tu sterilnu bočicu. Epruvetu, da? Ona nije htjela. Je li bila ljuta? Je se prepala? Ne, ne. Je se prepala? Ne, ja sam je vidjela suze u očima. Tog momenta sam shvatila, kad sam je te dve suze... Da se i ona lomi. Tad sam shvatila da ona možda želi, ali da ne može da odluči na koji način da mi prizna to, da mi se pokore, da jednostavno kaže, ajde već ti ženo šta hoćeš od mene uradi. Ja sam je tad počupala grubo za kosu dva puta. Kako je reagovala? U ruci sam vidjela 5-6 dlaka, između tri prsta sam vidjela, jer sam ja to uradila onako malo grubo. Više nego grubo, ali šta da radim, morala sam. Tog momenta ona me je samo pogledala onako od glave do pete, okrenula se i otišla. Meni se nije obratila ni s jednom reči. Otišla je do prve koleginice, do prvog šaltera, tu blizu na ginekologiji. I pričala je, kasnije sam ja čula, pošto je moja snajka s kojom sam ja došla u bolnicu, bila na šalteru sa tom koleginicom i ona je čula što je ona. Rekla je, mene ova žena iz Srbije što me vija da mi je majka,
počupala na hodniku za kosu. Ja sam sva srećna otputovala, ne, vratila se u stan, da bi to veče isto, ona je obavestila, znači i Veru i Hanca i oca i majku, kvazi oca i kvazi majku, jer to nisu roditelji, to su kvazi roditelji za mene. Ona je njih obavestila, ali mene to veče Hanc zvao na snajki broj telefona u Beču. I kako sam se ja javila, kako sam rekla, ovde stanica kuma iz Srbije, on je istog momenta prekinuo vezu. On više nije imao šta da kaže. Samo je teo da proveri da li sam to stvarno ja. U kojoj laboratoriju ste predali tu epruvetu? Predala sam privatnu neku laboratoriju u Beogradu. Ne, ovde u Beogradu. Došla sam u Beograd. Ja sam te svoje dve epruvete podelila sam. U jednu sam stavila tri dlake, u drugu dve kose. Podelila sam to da mi ne bi neko slučajno usput napravio krađu. Ili otko znam već šta. Vi si i toga, da, i na to ste mislili. Da, ja sam na sve bila. To je vaše najveće bogatstvo. Da, da. Ja sam tada, kad sam imala tu kosu u rukama, sam sve imala. Ja se više ničeg nisam plašila. Kada su stigli rezultati? Jeste, kad su stigli rezultati, tu moju sreću, ali i kolaps sa mozgom je bio totalan. Ja sam blokirala, bila u momentu, nisam znala ni šta pričam, ni šta radim, ni zašto. Jednostavno sam ugasila bila kao osoba. Ko je to osjećaj da ste propustili te godine, da ste vi odgovorni jer niste to dete počupali ranije, otišli ranije? To je to. Tu krivicu neću nikad sebi oprostiti. Osjećaj prema bivšem suprugu koji je učestvovao u otmici tog deteta, da li ste imali poriv da ga okrenete i da se osvetite? Da mu se svetim, neću ja da mu se svetim, ja mislim da je on kažnjen i više nego što treba. I ko zna šta ga više od kazni čeka. Kako je kažnjen? Kažnjen je, ima on jako, jako veliki kazni i to od više sile od Boga. Ali bolestan? Ne. Prvo, njemu je sestra poginula u 35 godina u famoznoj saobraćajci u našoj opštini. Rođena sestra, ta koja je napravila spojku Vere i Hanca i njega i koja je moje dete rekla da nose. Znači, ona je poginula. I to je poginula na specifičan datum, 19. oktobra 1991. godine, te godine kad sam ja rodila moga acu. Da bi... Napravite pauzu, popite vode. Dakle, priča je više nego filmska. Nebojša, sad želim da saznam, pričamo ljudski, ne pričamo o zakonu. Vi ste taj koji ima najviše razgovora sa ljudima koji su čovekom koji je silovao svoje unuče. Vi ste razgovarali sa njim, proveli ste satima, razgovarali ste sa nevjerovatnim profilom ljudi. U kojoj meri njihova lukavost ili inteligencija može da se predstavi na takav način da se u njih neko zaljubi, poput Stanice, i da on može da se ponaša kao nečiji brat, otac, muž, a da iza sebe krije tu količinu ili taj tip monstruoznosti? Pa da vam kažem, čudna je ljudska psiha i psihologije. Ja sam u jednoj od vaših emisija rekao žene se zaljube u čoveka koji fizički izgleda lepo, atraktivno, zgodno, koji je pametan, elokventan i tako dalje. I ponekad su žene te koje su spremne da svoj život daju za takvu ljubav. Međutim, u toku života one shvate da žive sa bolesnikom, sa patološkim tipom, sa... Jesu uspeli vas da obmanu? Oni na kraju završi svi kod vas. Da vam kažem, znate šta, ljudi su veoma inteligentni. Nemojte da mislite da ti profili ličnosti, oni baš je njih nagradio Bog inteligenciju. Oni su strašno elokventni, strašno šarmantni. Razumete, u tim komunikacijama ljudskim, vi, ako nemate neko iskustvo, vi bi vrlo teško mogli da otkrijete da živite sa monstrumom. Nebojša, posledice su fatalne. Znate, ova porodična ubistva, tragedije, proizilaze baš iz života sa takim ljudima. Tu ne može da nam pomogne. Ali čekajte, Nebojša, opet vas pitam vas kao čoveka. Koji je najveći monstrum koji je uspeo vas, lično, kao čoveka, da obmane, da bar na moment posumnjate, ovo izgleda nije krivo, ovo je dobra duša? Pa da vam kažem, znate šta, ja sam dugo u ovoj profesiji i imam
Naš posao je malo specifičan. Mi kontaktiramo sa ljudima i imamo taj Božji dar da prepoznamo. Mada, verujte, nekad se mnogo dobro ljudi kamufliraju. To su takozvane pseudoličnosti. Znate, gde vidite jednu fizionomiju, jedan anđeoski lik, a iza njega se krije monstrum. I to monstrum najgore vrste. Tako da je da ljudi iz običnog života, da ljudi nemaju svi taj talenat i tu takozvanu intuiciju ili instinkt da prepoznaju. Ja otvoreno da vam kažem, gledao sam mnogo ljudi koji su se razvili. Bio sam u mnogo predmeta gde je utvrđivana ta tipizacija tkiva, antropološki to veštačenje, DNK veštačenje i tako dalje. Ja vam kažem da bar zbog toga što ljudi nemaju tu čistu identifikaciju, dolaze probleme. Evo sad ću da vam kažem, evo konkretan primer. Vidite na gej paradi. Da. Kad izađete na ulicu i vidite povorku koji nose one zastave i tako dalje, vidjet ćete u toj gomili ljudi koji nose LGBT i tako dalje, fenomenalno lepe devojke. Fenomenalno lepe devojke. I kada bi ih videli negde u nekom restoranu, u nekom kafiću, negde na plaži, razumete, vi bi se zaljubili u takvu osobu, verujući da ona ispunjava sve estetske vrednosti koje, eto, vaše čulo. Međutim, vi kasnije u toj vezi, u tom braku, shvatate da biološki vi niste jedno za drugo. Ona je tu s vama. Vi nju gledate kao figuru. Međutim, ona vas ne doživljava kao muškarca. I mnogo gore. I mnogo gore. I da vam kažem, i obrnuto. Od recimo biseksualaca, muškaraca. Malo smo skrenuli sa teme. Dobro, ali kad ste me pitali, da vam kažem. I zato se i dešavaju ti problemi u braku, u porodici. Jer ne treba suditi ljudskom izgledu. I ljudskoj, to psihološkom profilu. Ali evo tri godine veze, ne može tri godine se gleda u izgled, za Boga, upozna se čovjek. Pa da vam kažem, znate šta, ljudi se vešto kamufliraju. Ovo što ste vi mene pitali, izuzetno se vešto kamufliraju i vi niste svesni da čitav život živite, izrodite decu sa pogrešnim čovekom. I onda na kraju neke epizode vašeg života vi shvatite da vi biološki niste jedno za drugo. Gorane, u kom procentu, u kom broju se u vašem udruženju nalaze roditelji koji su pronašli svoju decu? Pa stav našeg udruženja je da su roditelji pronašli decu upravo oni koji su to potvrdili DNK analizu. Nažalost, ovaj prvi slučaj u Srbiji, mislim, jedini da je potvrdio DNK analizu. Sve ostalo, imamo sumnje, imamo pretpostavke, ali dok nijedan što je slučaj ne dokaže na ovaj način DNK analizom crno na belo, mi smo stava da naprosto ne možemo da verujemo takvu priču. Imamo neke afinitete, neke aspekte prema nečemu, ali dok to ne dokažemo i ne prođemo zakonsku proceduru, da to i zakonski dokažemo, bojim se da nećemo daleko da doguramo. Ono što je meni u čitavoj priči zaista jeste fascinantna filmska priča. Ono što mene lično kao čoveka interesuje u ovoj priči, gospođo Stanice, vi više puta ste se pojavili u javnosti. Da li je reagovao neko na vaš DNK, neko nadležno tužilaštvo? Ne. Meni se još uvek... Ja imam od tužilaštva reakciju iz 2016. godine. Niti imam iz policije, ja tužilaštvu nisam predala prijavu, ali sam predala u policiji 2015. godine 25. maja.
Onog momenta kad sam se vratila iz Beča, ja sam to odradila. Ispravite me ako grešim. Ako tužilaštvo dođe do određenih dokaza i putem sredstava javnog informisanja, počinje određeno krivično delo, ono je dužno po službenoj dužnosti da reaguje. S obzirom da ste vi više puta izlazili, evo i posle ove emisije, evo ja pozivam kao predstavnik jedne grupe koja se bavi ovom temom, nadležnog tužioca, da reaguje... Dragana Marković iz Valjeva. Svejedno, neka reaguje republički tužioc. Evo nam prilike da pokrenemo čitavu priču. Da, evo, tretirite, što bih rekao Nebojša, tretirite ovu emisiju kao krivičnu prijevu, dobili ste kompletan iskaz, dobit ćete i ostatak. Imamo nekoga na vezi? Ajde, sad čekamo. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Halo, dobar dan. Hvala vam na strpljenju, hvala što ste čekali, izvolite. Nema problema, ja sam Vukosava Baluje, Visoko Banje, inače sam trenutno u Nišu. Veliki pozdrav za sve u studiju i gospodinu Filipoviću koji nas vodi, on i gospođa Mira Novog. Dakle, vi ste jedan od tih roditelja. Da, ja sam isto jedna od majki koja traži godinama svoje dete. I isto kao i sve majke imamo slične priče, da ne ponavljam. Glavni adut je to što nemam potvrdu o smrti, nemam nalaz obdukcije za svoje dete, proglašeno posle 3 dana umrlim. Koje godine? 74. godine. Da li ste i vi čuli, šta je prvo, kako su vam saopštili da je dete umrlo? Pa posle 3 dana. Prvo su rekli da je muško dete u pitanju, 3750, lepa beba, zdrava, odmah zaplakalo. Posle jedan dan rekli su nešto nije u redu sa detetom, da bi mi 3. dana rekli da je dete umrlo u ranim jutarnjim časovima. I onda su me naterali pod hitno nešto da potpišem, navodno dete se nosi na obdukciju. Recite mi, ona rečenica koja već u ovoj emisiji postaje čuvena, mladi ste... Da, tražila sam da vidim mrtvo bebu, nisu dozvolili, mlada sam da se ne stresiram, rodit ću još dece i tako. Sve iste priče su kod svih roditelja, to je po jednom šablonu sve rađeno. Ja sam radila u zdravstvu, sada sam u penziji. Imala sam radno mesto gde sam sa medicinskom dokumentacijom dece koja su dolazila na lečenju u Soko Banji, Zavod za koštano zglobno oboljenje. Imala sam prilike da čitam sve anamneze. Tako da mnoga deca koja su se sa anomalijama rađala i dolazila kod nas na lečenju, ostajala su u životu. Što znači ovde kod nas su sve birana deca od zdravih, pravih roditelja, bez ikakve anomalije i to je organizovani kriminal i krađa. Kako vam zvuči stanicina priča? Pa, potresna priča, ali ja imam baš jedno pitanje za gospođu Stanicu. Sva sreća što je uspela u tome da nađe svoju čerku, ali šta će sada uraditi? Zašto ne tuži tu porodicu? Evo, sad ćemo, stići ćemo i do tog segmenta, imamo jedan dobar deo. Samo još jedno, molim vas da vam kažem. Ja, vaša televizija stvarno poklanja veliku pažnju ovoj temi, ali molim vas, dovedite vi odgovorne iz Ministarstva pravde. Pa svima je to cilj za zdravlja. Gospodina Borislava Stefanovića, načelnika... Gospođo, hvala vam što ste se javili. Ova emisija na svoj način, kao što je i pokretanje tužbe na svoj način, ova emisija na svoj način se obraća možda i ne tim imenima koje ste vi rekli, ali da, svako ko je odgovoran gleda ovo. Naravno, svi pozvani i da se očekuje njihov odgovor, ali ako organizacije i veće instancije funkcionišu na drugačiji način i gledaju rješenje drugih stvari od preventive, takvih pa nadalje, shvatite da ova svaka reč ide kod njih. Odgovor možete ili ne morate da dobijete, bilo neko studio ili ne. Stanice, dobili ste papir na kom piše da je vaše dete živo, osjećaj krivice, osjećaj potreba za osvetom? Ne. Ni prema mužu? Pa prema njemu imam neku potrebu za osvetom, ja lično, ali on to zna dobro da je njega ta osveta već stigla, ne jednom, nego više puta. Prvo mi recite, preskočili smo jedan segment koji mi interesuje. U kom trenutku ste uopšte rekli vašem sinu, drugom detetu, da postoji mogućnost da ima sestru, a u kom trenutku ste mu rekli da, imaš sestru? Kad nisam ništa govorila o tome... Nikada? Ne.
Ja sam jako teško svog acu odgajila svoje drugo dete u drugom braku. Samo odgajila, normalno rodila, normalno odgajila. Da. Ali sam imala jako teške muke sama sa sobom. Sad ću vam reći jedan detalj samo iz tog odgajanja. 91. godine ja sam acu dojila 3 meseca, posle toga mi mleko nije bilo dobro, nije hranljivo bilo, pa sam morala da ga prehranjujem. Kad je trebalo da mu kuvam 100 grama mleka, ja sam kuvala 200, ne znajući gde je moje prvo dete, koje sam samo ja znala da postoji. Mislila sam da li nije završilo negde, u prosidbi, na organima. Svašta mi je padalo na pamet u tim godinama. I te su mi onako godine kad sam acu gajila, dok je on bio mali, kao beba. Ja sam znala da mu kupujem njemu autić, kamiončić, traktorčić, igračku. Ali lutku je morao dobijati obavezno uz to. Ali to sam samo ja znala da uradim. I niko više. Zato što sam ceo svoj život znala da je ona tu među nama, da postoji. Imala sam taj životinski instinkt u sebi. Ona je tu, ona postoji, ona je živa. Jer da su meni u porodilištu pokazali ciganče mrtvo, tuđe, nije važno, bilo šta da su mi pokazali, ja bih možda ćutala, ali ne. Nije mi ništa pokazano, nije mi ništa dato napismeno tog momenta u porodilištu. Znači, oni meni nisu začepili usta, nisu me ugasili ni sa kakvim delom. Ono što je stavilo tačku na tu priču je papir na kom je pisalo u kom procentu je pouzdano da je to vaša ćerka. Na papiru Centra za genetiku, tog bih sam radila, je pisalo 99,69 i jedna sedmica na kraju. Što se smatra potvrdom materinstva. I sad meni, bivši moj muž, šalje tužbu. Dobila sam je pre 3 dana, u petak sam je dobila. On vas tužio? Da, on je mene tužio. Ja treba da dam njemu 300.000 oštete za pretrpljeni bol, blaćenje, ugleda. On je opštinski funkcioner kod nas na Ubu. Ne znam samo šta radi. Čekajte, on je prodao rođeno dete i piše tužbu. Da li je prodao, da li je dao, neka vidi šta radi. On je meni pisao tužbu i 2016. godine, kad sam ja prvi put išla u Beč. Pa je tu tužbu povukao, jer je kontaktirao ga Radiša Pavlović iz udruženja iz Kragujevca. Ja sam se obratila tom udruženju. Te 2016. godine sam lepo ispričala Radiša, ja sam uradila to, to i to. Pokušala sam, išla sam na vrata, udarila sam na zid, dete neće da prizna da zna srpski, ja ne mogu da učim po stare dane nemački, radim, zaposljena sam, imam porodicu u Srbiji, imam muža, dete. To su i troškovi, odlazak u Beč nije baš jeftin. Meni niko... Recite mi samo još jednu stvar, jeste vi njoj poslali taj nalaz? DNK analizu sam je poslala ove godine, 4. aprila na rođendan. Poslala sam je na njen rođendan, poslala sam je DNK analizu i poslala sam je čestitku za rođendan, a priuštila sam i sebi tim ljudima što su u Austriji, sa kojima sam bila prvi put kod Vere i kod Hansa u stanu, sam dala 100 eura da kupe buket ruža, 34 ruže cveta, nije važno koja, tamo u Beču i da daju dostavnoj službi da plate, da to odnese neko na njena vrata, dala adresu gde živi i to. Da je odnesena njena vrata, da je čestitam rođendan i poslala sam je to na Facebook njen. Ste dobili odgovor? Ne, nikakav odgovor. Ona i dalje nema kontakt sa vama? I dalje ona nema nikakav kontakt. Da li ju je sramota majke? Ne bi trebalo da je bude sramota. Dakle vam ideja da je sramota majke? Zar ne mislite da ona... Pa zato što su je Vera i Hans to govorili. Cijel život su je tutkali kako je ona... Vero, ja pretpostavljam, ja to ne znam, ali pretpostavljam da su joj govorili da sam ja bolesna, kao što je to govorio moj muž u Srbiji, prvi taj. On je stalno govorio kako sam ja bolesna. On i Hans, to vam sad kažem ovdje javno pred auditorijumom ovim cijele države, svijeta, Evrope, gde sve ova emisija ide, on je javno tvrdio da sam ja bolesna žena. On i Hans istu rečenicu izgovaraju. Hancu, Beču, meni, da sam frustrirana i bolesna žena iz Srbije, koju treba neko da izdržava. Vraćam se u Srbiju za 2 dana.
Od njega istu tu rečenicu dobijam na poruci na telefonu. Čekajte, u kakvoj vezi s rodstvu su Hanc i vaš bivši suprug? Uopšte postoji neki kontakt? Hanc i on nisu, ali moja zaova je moja dete dala svojoj zaovi. Je li vam to jasno? Moja zaova. A čekaj, je li to sve samo zato što je rođeno žensko dete? Zato, ja pretpostavljam, a to je pokazalo vreme, sve ovo proteklo, zato što ja potičem iz porodice gde moj otac i majka imaju naš četiri ženska deteta. Da li vas je neko od dostavljanja tog DNK materijala, da li vas je neko zvao? Mora da vas bili njih dvoje ili bivši muž, osim te tužbe, čerka? Vera me je zvala u prošli pitak. I šta ima da kaže? Vera me je zvala, ali ja mislim da ona tvrdi kao da je slučajno ona okrenula. Da je baš slučajno da okrene moj fiksni broj. Jer ja imam fiksni telefon u kući gde živim i radim. I čula sam ja kad je telefon zvonio jednom, drugi, treći put, pošto je fiksni, imam identifikaciju. Ja sam normalno ušla u kuću, pogledala broj, videla da je austrijski broj, znam da nije ni od kog od mojih poznanika, prijatelja, sinovaca, snahi. Ona je to sebi priuštila, pozvala je moj fiksni telefon sa mobilnog telefona koji do tada nije prikazivala, ali ja imam identifikaciju pa sam ja taj broj upisala. Isto to veče uz pomoć mog prijatelja Voje Vlahovića uspela sam da je dobijem. Voja je progovorio na nemačkoj, da li vi gospođo znate? To je dotični gospodin. Čekajte, ona je zvala, rekla greške i prekinula vezu. Da. Da, i prekinula vezu. Tri puta je zazvonio telefon i ona je prekinula tu vezu. Ja nisam trčala iz dvorišta da se javim na telefon, pošto znam da imam identifikaciju, vidjet ću ko je. Da. I uveč onda kad sam ušla u kuću, kad sam sela i razmislila, videla da to nije ničiji broj koji ja poznajem, koji sam zvala ili koji je mene zvao. Pomislili ste da je neko od njih to, jel? I onda je čovjek to okrenuo, taj broj, pitao je da li vi, gospođo, znate da ste zvali, ne da li znate, nego da li je to gospođa Vera i što ste zvali ovaj broj. Da. Ona je rekla da njeno ime nije bitno, njen identitet, njeno ime nije bitno, a ona je slučajno taj broj okrenula. Mislim, da je baš slučajno. A čekajte, a fotografija ipak na Viberu postoji slika. Da bi mi taj posle broj koji smo skinuli sa fiksnog telefona na Viberu, Voja je to uspeo da prebaci i da bi našao sliku od njene devojčice Kiki koja je imala možda 10-12 godina na tom telefonu mobilnog sa kojeg me je zvala pre 15 dana. Dakle, stara fotografija deteta kome se gubi svaki trag. Stara slikana je fotografija i ubačena na broj telefona. Za tu Kiki se više ništa ne zna. Za tu Kiki se ne zna, u njoj se identitet gubi. Ako je preminula, meni je jako žao. Volela bi, najviše bi volela da i ona živa. Pa bar ako ništa drugo da čuje ovu priču, ali sve indicije govore, izgleda da nije, ja bi volela. Jednu stvar smo preskočili u celoj priči, kada je Marija ili Petra rasla sa Verom, da li je rasla sa njom kao s rođenom majkom, da li uopšte znate to, ili u saznanju da je usvojena od neuročunljive i sfrustrirane ili kako su vas već nazivali? Da ste vi nju ostavili? Do mene je došla informacija da je nju Vera rodila. Do mene je došla informacija tamo. Jer je meni Hanc, posle mog prvog boravka u Beču, zvao, možda 3-4 dana posle toga, zvao me, jer ja sam razmenula sa njima brojeve telefona, kao sa vama, što rekli sad ovde, da razmenim brojeve telefona. I mene je Hanc zvao 2-3-4 dana posle mog vraćanja iz Beča, prvog odlaska, i kaže ovako, kuma Valjevo stanice, vi ste. I kažem, Hanc, vi ste, dobar dan, dobro večer, šta je bilo? Koliko on zna srpski, koliko ja znam nemački. Mi smo tu razmenuli nekoliko rečenice. Ja sam mu rekla, rekao, Hanc, dovedite mi Petru u Srbiju, sve ću vam oprostiti. Dok sam još na to spremna. Jer sam ja i na to bila spremna. Za njenu ljubav, za njeno pojavljivanje predavno u Srbiji, ja sam bila sve spremna da oprostim. Što ne znači da sam i dalje spremna. A tad sam bila spremna na sve. Da oprostite. Tad sam bila spremna. Šta ćete raditi kako bi došli? On je meni obećao, ovako mi je Hanc rekao. Hanc, Petra, Srbija.
Da će dovesti? Da. I nikad više, niti me je okrenuo. Koliko je prošlo? Niti je se pojavio. 2016. to je bilo. Dve godine. Jeste. Posle mog viđenja na njenim vratu. Šta ćete da uradite? Dalje. Dalje? Dalje ću da uradim, da. Prvo ću da odgovorim mom bivšem mužu na tužbu. Sa jednim dobrim odgovorom. Onako od srca. Nebojša, može da ga tuži? Da. U svakom slučaju, ali ova njena životna priča koja je, verujem, uzbudila srpsku javnost, je potvrdila onu Jeringovu misao jednog čuvenog nemačkog filozofa da zakasnela pravda je u stvari istovremeno i velika nepravda. Ne znam da ste razumeli. Razumem. U redu. Ukoliko se ne promene odnose sa Petrom, da li ćete tružiti Hanca? On je sad i dalje u braku sa Verom. Ne, njih neću. Njima ću biti zahvalna što su mi odgajili u zdravu, pravu, normalnu osobu, majku. Neću njih tužiti. Ipak su oni bili kumovi na tom mom venčanju. Ako sam ja napravila promašaj, oni izgleda nisu. Čekajte, vi njih dobili su sve šta im je trebalo. Čekajte, vi njih posmatrate sada kao, neću reći kao kumove, to je druga relacija poslovno u Srbiji. Ne. Vi njih posmatrate sada kao neko koji iz prevelike želje za detetom i očigledno velike ljubavi i pažnje to dete podigao i vi njima ne zamerate načine koji su došli do detetom. Stvarno im ne zameram. Zamerate mužu koji je izdao i dao. Zameram, najviše zameram onom koji je rekao da nose to dete od mene. A znam ko je to rekao. Ko je to rekao? Neću vam javno na televiziji reći. Javit će se taj uskoro sam. Šta vam je sin rekao? Kako sin reaguje na cijelu ovu priču? Sin mi je rekao, dobro je mama, samo ne lečimo istu stoku. Šta to znači? Ja sam mu rekla, sine, našla sam ti sestru u Beču. Rekla sam mi ko je i šta je i da je lekar. A on je na to odgovorio, drago mi je majka, samo što ne lečimo istu stoku. Jer sin mi je veterinar, a ona je lekar. Je li ima želju da je upozna? Ima. Sad je trenutak kada je... Ima želju, on je išao da radi tih. Ja sam zbog toga najviše i krenula, jer sam se pobojala da se deca biološki ne nađu. Da se slučajno ne desi to da se sretnu. Moja aca je 2014. radio... 2-3 puta po 2-3 meseca tamo u Beču, pošto imamo rođake tamo. Sad on išao kod braće u Stričeva. Da, nije je video, ali on tamo radio i ja sam molila Boga da se vrati. Nesretno, da. Da posle ove moje priče, sad moja aca ne želi da ide u Beč. Razumem. Sada bi trebao da se postavi zaštitnički i ova priča će dobiti kulminaciju u narednom periodu. Je li ima taj poriv da brani majku i traži sestru ili se osjeća da je van te priče? Zaista ne treba decu baš u sve mešati bez obzira na godinu. Da vam kažem, ja sam ga isključila. Ja kao majka sam ga isključila. Smatrala sam dovoljno, sam ga kinjila kao malog. Zbog te svoje muke. Ja sam ga stvarno kinjila. Ja kao majka znam šta sam radila. Jako dobro znam. Nisam ja bila blesava pa sad se opametila. A nisam ni bila prepametna pa sam sad poludela. Vidite me ovako kakva jesam. Ali sam, mislim, na Aci tu svoju muku iz mladosti jako često prikazivala. I morala da krije. A morala da je krije. Ali sam je pokazala. Nadam se da Aca ima razumevanje. Pa i ja se nadam da će me razumeti. Ako me nije razumeo, sad će me razumeti. I sve me više razumeva iz dana u dan. Ako je na vas, mislim da će ti odnosi postati ljudski. Ružo. Da. Vi očekujete sad, posle ove priče, imamo samo još 2 minuta do kraja, ali vi očekujete posle ove priče isti epilog? Pa, znate šta, ja ne bih tako kao gospod. Ali zašto? Ona je dete naš. Pa znate šta, to dete gde god da je, ono je zadržao strašno malo naših gena. Ono je vaspitano na drugi način. To jest. Ali jako malo ostaje. Medicinski. Možda 5%. Sve je drugo nadgradnja, vaspitanje, osobine tih roditelja. Ako je neko u stanju da meni uzme moju krv, ja to ne mogu da oprostim.
Ali čekajte, ti ljudi, ali vi znate da ljudi koji, znate da ljudi koji usvajaju tu decu, najčešće im je rečeno da su bebe spasene iz porodica narkomana ili eventualnog abortusa i tako dalje. Ja se samo nadam da je moje dete tu. Ili ja imam još, sad nemam vremena da vam kažem, ali ja sam, kad sam ja otišla da vidim, pošto mi dete drugo, ovo moje dete koje je bilo mnogo namučeno, koje je kod mene, oni meni njega nisu donosili na podolj. I ja sam otišla da ga vidim, nekako sam se odvukla, sam imala tih sedam kopči, imala sam taj košmar i muke te tri dana i tri noći. Ja sam odvukla i videla sam. To dete nije ličilo na moje dete koje sam ja rodila. Pokazala sam vam malo čas papire. To su dvoje dece. I kad sam se ja vratila, ja sam rekla onim ženama, jao žene, one se njih pet doje decu, a ja nemam dete. A ja kažem, jao žene, što je ono moje dete ružno, kao neki pacov. A jedna žena meni kaže, prokleta bila, kako možeš tako da kažeš za svoje dete? Ja sam malo čas rekla moj karakter. Ja kažem, pa ono je takvo, šta ja sad da kažem? I oni meni, neko od njih, meni daje jednu knjigu, znate one male romane, sve žene čitale, devojke i to. I daju mi tu knjigu i kažu, idi u ovu sobu, pošto sam ja jedina na nogama, sve njih, svih pet njih doji svoju decu, samo ja tu stojim kao idiot. I ja se pokupim i odem u susednu sobu i oni meni kažu, ta žena plava na srednjem krevetu. I ja odlazim, ta žena na tom krevetu plače, ovolike plave oči, sa modrim beonjačama, kao da je neko davi. Vidim ja da ona nije mlada, izrasla je kosa ovde, ona jeste svetla, ali je to izraslo i ona njena plava ofarbena kosa, ona je tu bila dugo. I ja kažem, evo, donela sam knjigu, poslale su vam ove iz ove sobe, i ona i dalje tako plače, plače, ispada joj oči, sedi na krevetu. I ja kažem, pa što plačete? Istu tu priču kao što ovo, pa mladi, ona meni kaže, ja sam u sredu ovde izgubila devojčicu. A ja kažem, pa nemojte toliko da se mučite i da plačete, bit će dece. A rekao, evo da nije bilo tog doktora, nekog doktora Aleksića ili njega, nisam znala. On je meni spasao glavu i spasao je moje dete. A ona kaže, to je moj suprug. A šta je ona radila tu od srede, kad sam ja došla u četvrtak i porodila se tamo kroz osam? Dakle, vi imate, samo mi recite, imam sumnju da je moje dete od njih ili još na nekom mjestu. Ja bih vas molila i vas i gospodina Gorana, jer razumeli ste i vi sigurno toku ove emisije. Ja bih vas molila, ako ste raspoloženi, da ponovo budete gosti u ovoj emisiji. Ja hoću, ja moram ovo da svima pokažem. Jer ja imam papir. Ja imam papir od Ministarstva zdravlja da sam rodila dete 24. i dete 3. februara. Samo mi recite naziv udruženja za sve ljude koji su zvali i nismo ih uključivali. Kako mogu da vas nađu? Ja ću ostaviti moj broj telefona. Dakle, ostavite, nastavite da se javljate, dobit ćete broj telefona Gorana Filipovića, kontaktirajte privatno do sledeće prilike u kojoj ćemo pričati o ovoj temi. Prijatelj emisije je kompanija Vital. Vidimo se sutra u isto vreme.